Ugasi televizor. Slušaj Radio Snaga naroda. snaganaroda.rs. Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. Dobar dan u Srbiji, zemlji čuda. Dakle, evo, ko što red nalaže, prvo da predstavim, jel tako, ljude koji su prisutni, Vedran Grbin tu, Dragana Kukrić takođe. Tema kao i uvek ne fali, no ajde, što se današnjeg dana tiče, nekako bih ostavila manje više kao slobodnu temu, jer je juče nismo imali, u smislu da imali smo zanimljive goste, govorili su ljudi koji su svakako spremni da preduzmu nešto, ne bili ili dali svoj doprinos, ne bili promenili stvari malo na bolje. Inače, kao što vidimo, glavna priča i dalje otprilike jeste ovaj Beograd na vodi, arhitekti se, ali tako, bune ili ne bune. Kao udarna vest od juče se prenosi da su ruski brodovi u Lomanšu, to je nešto što bi se reklo na svetskoj sceni, a sigurno se tiče svih nas. Nikako da ne zaboravim za one koji danas nešto proslavljaju, jer mi evo Skype uredno prijavljuje neke rođendance, živi bili, veseli i sa svojim najmilijima sve najbolje proslavljali. Dakle, kažem, slobodna tema je danas, naravno, malo ćemo prelistati štampu, ovi, jel tako, udarne vesti pomenuh koje jesu. E sad moram da kažem da, evo, za promenu, recimo, da ne bude sve, da smo, jeli, uvek samo kritički nastrojeni i da, eto, za Boga, ništa nam se ne dopada. Neke lepe stvari se dešavaju u našem gradu, bar što se mene tiče, neki moj lični utisak danas jeste da mi jedna detenca od 8 godina otvorila vrata, znači još uvijek ima roditelji koji fino vaspitavaju svoju decu, nisu baš ono samo ja i samo živi. Da, napomena za one koji su u Beogradu, ako se ne varam, za danas je u 5 do 12, što znači da bi trebalo da je skup počeo, zakazan protest sindikata penzionera zbog smanjenja penzija. Koliko će se ljudi odazvati, nemam baš tačan uvid, ili barem prema onome što iz mog neposrednog komšiluka dosta penzionerki čuva svoje unučiće dok su im deca na poslu, tako da nisam baš sigurna da će to biti neki pozamašan broj, ali evo, ja držim pesnice penzionerima, možda vi promenite napokon neke stvari. Inače, da, jedna od takođe glavnih stvari ili glavnih tema ili možda glavnijih tema jeste najavljena mogućnost ličnog bankrota, znači još uvek to nije zaživelo, ali evo, dovodi se kao mogućnost, jeli, na repertoar, čini mi se negde da to najavljaju negde od juna. Nisam baš sigurna šta to znači, u nekoj priči kaže do sad su banke mogle da vam uzimaju sve, a od sad kad bi to učinili građani kojima se utvrdi, i to pažljivo, da će ići u lični bankrot, neće se oduzimati stanove ili hoće neke druge nekretnine. E, a šta sa onima koji imaju samo stanove? Znači, ništa nismo rešili, ponovo ista stvar, a znamo da većina njih ima isključivo i samo stanove u Beogradu ili nekim drugim gradovima. Dakle, Zorana, pozdravljam. A samo ne mogu da otvorim ovu fotografiju, da vidim da se... Ajde, probat ću malo kasnije da otvorim, pa da vidimo čemu se radi. Dejane, drago mi je da si tu, Dejan Tadić je tu, i drago mi je što jesi, jer evo, volio bih nešto malo kasnije da se čujemo, ukoliko budeš u mogućnosti, prosto zato što bih volila da čujem tebe vezano za ovu priču oko ličnog bankrota i naravno ovo oko penzionera, vidim da im daješ podršku. Ajde, ovaj, to ću pročitati nakon dve muzičke numere, samo da, što bi rekao Dida, zapržimo onu kaficu da bismo zajedno popili. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011.
napravo se čuje tipkanje, pa onda tek ja. Da, evo, stigla mi je sjajna pesma Zorane, hvala. Da, uspela sam ja i sa 21 klikom, nego nije hteo odmah da otvori ovu pesmicu, čisto te obavestim. Zanimljiva pesma, potpisnik Zoki, 14.4.2015. godine, dakle, pesma se zove O jednom Aleksandru. Sad, ako me pitaš koga volim, lako ću da ti odgovorim. Aleksandar, njegovo ime, i njemu posvećujem sve rime. Po 14 sati već se on ne traži i svakog trena sve mi je draži. Ja se njemu divim celim bićem svojim, o, kad bi samo znao da i ja postojim. Demokrate plaču, znoje se i piške, a on samo elegantno dune u šiške. Iznese metaforu, potegne argument, Balša pada, Borko vene kao cvet. Bešika njegova uzor je svima, poslanicima i ministrima. A ja grešan, izdržan nisam, oprostite, ali morah da pišem, da. U njegovim očima, Meki me dopunjuje, da. U njegovim očima pao sam, znam, ali nikad više, obećavam. Lepotom svojom on sve pleni i njegovu žrtvu narod zna da ceni, skupštinski WC vapi za njim dok mu aplaudira ceo naš tim. Kakvog je junaka majka uspela da rodi, on nam donosi Beograd na vodi. Zoki, svaka čast. Dakle, u aprilu, eto, napisa čovjek pesmicu, da. A inače, sa Njuza, kaže, Zoran Babić je napisao pesmu o Vučiću. Šta će čovjek? Mićo, tuli si ili, da, jesi, evo vidi, ja te preskočih, srame bilo, što reče moj spoljni saradnik, dobar dan radni narode, pod znacima navoda, dobar dan snagaši, bilo gde da ste, ali da li je zaista dobro izgleda da neće da može. Tanjug nam javlja da nam 24. ovog meseca aprila u posetu dolazi niko drugi do onaj sa poternice za ratne zločince UČK. Da, da, dolazi nam lično Hašim Tači, a njegov zamenik Peteric Ljimi je još rekao, primili smo poziv za konferenciju u Beogradu, mogu da potvrdim da je Tači odgovorio preliminarno pozitivno i da je spreman da učestvuje na ovom događaju civilnog društva. Dakle, da objasnimo konkretnije stvari, on je dobio poziv iz Beograda da sa još tri, četiri zemlje učestvuje na sastanku u organizaciji neke nevladine organizacije sa još nepoznatom temom. Pa dobro, narode, šta ćemo, bratnom pomuci i zvanju, ali jas premijer Srbije, a VAV ćemo organizovati verovatno lep topao doček, dobit će i kitu sveća, a možda i veliki aplauz od pripadnika lepe, pametne omladine SNS-a, kao i uvek dežurnog doktora nastupa velikog vođe Vučića. Onda i sledeća vest za podizanje pretiska i Bata Santosa, zvani keramičar Gašić, gradi crkvu pokajnicu i to u rodnom mestu na Bagdali. Video čovek od gazda Tome, pa i on pokušava da opere savest, pa je jače položio kamen temeljac. Bože, Bože, imali te. I na kraju obaveštenje, doktor Vojvoda Vojislav Šešelj danas u Temerinu, u sali bioskopa ima promociju SRS-a, kako stranka u Temerinu ima mnogo članova, očekuje se veliko prisustvo istih, a o tom možda večeras i kratki raport kod naše mlade Di, jeste, Dijene u okupacijone hronici. I da, da kažem i to da će skup obezbeđivati čak oko 4000 ili oko 5000 policajaca, mislim na onaj skup u Beogradu 24. kad dolazi brat Hašim. O, ljudi moji, da znaš, moj Mićo, svašta se dešava. Dakle, evo i Slavica, šta se preporučuje? Sad ne znam, ovo mi stiže od jutros negde na drugom programu Radio Televizije Srbije sa početkom od 20, bit će prikazan film Krim povrata kući. I Ljiljana je tu uz osmeh na ovu pesmicu. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, Mirijevac. Evo mene, evo vas. Da. Startna pozicija, prisutni, evo, uspeo si prvi da me dobiješ. Ja volim da se prvi ja. Da, znam. Evo ovako, pitam se, pitam, što kaže Dragan Zarić. Koliko li je vremena prošlo kad su najavljivali i da kažem prve ove penzije što su umanjeni penzionerima? Koliko dugo to već traje? Dobro. Pa nije dobro, da li je to mesec, dva, tri, pet, zanima me otprilike približan podatak. Ne znam o čemu govoriš, stvarno. Znači, ono kad je Vučić najavio da će biti smanjenje penzija i tako dalje. Dobro. Koliko je to, da kažem, na snazi, koliko im je... Pa ja mislim, evo, da li od negde, mislim, novembra meseca, ali tako bilo? Znači, novembar, decembar, januar, februar, koliko, četiri...
Marta, april. Otprilike ovaj skup, hoću da komentarišem što je danas ovaj penzijas. Njima treba 6 meseci da se presaberu ljudi, da. To su trebali za vreme, prvi mesec, prvi put kad im je odbijeno, odmah da se bune. Mm-hmm. E, to je, da kažem, poenta bila ovog mog pitanja. Aha. Što se tiče bankrota, gledao sam sinoć neki ovaj video, na YouTube-u naravno da bi gledao, i sad, to je više video sam gledao, pa sad ima neki ovaj lik što je bio kao ekonomski ubica države i mehanizam koji su oni primjenjivali u tim nekim njihovim akcijama, kako su korumpirali političare, kako ovo, kako ono. Dobro. Ja sam u toj njegovoj priči prepoznao neke stvari nama do sad što su se desile, a i neke stvari tek koje će da se desi. Tako da ovo privatizacija Telekoma, elektrodistribucije, to je sve samo još jedna tačka u nizu poteza nekog ekonomskog ubica i neke države i tako dalje i tako dalje. Pretpostavljam Amerike, pošto su oni nas bombardovali i sve ovo da kažem zakuvane. Ili više njih. Dobro. Prevodu, mislim da nam se lepo ne piše. Dobro jutro, ne znam šta bi ti drugo rekla. Pa dobro jutro, ali kame? Pa, kažeš, mislim da nam se lepo ne piše, ovo išto vreme to znamo. Dobro, to se kaže, dobro jutro, narodna revolucija, a ne meni dobro jutro. Da, izvini što izostavih to ključno. E, to je stvar. I između ostalog, taj video što sam gledao, evo ja ću pokušati da pročitam, sad dalje ovo engleski, šta ja sam u duši u školi učio, ruski, pa ću probati. Naslov videa. Z, E, I, T, G, E, ist, A, D, D. To je nemački, mislim, Zeitgeist ili kako se već čita, ne znam. A, D, D, Endum. Ali ima prevod na srpski, serbijan subtitl. I to... Dobro, imaš više tih filmova. I, otprilike, kako, da kažem, oni tamo dribuli po Americi, prave pare bez pokrića, i tako dalje, onda te kobajagi pare i po zemlju, ne po zemlju pare, nego sve nešto elektronski. Ovaj svet, po nasnovu što sam ovo što sam vidio, sledimo strašna katastrofa. Mm-hmm. To je neki moj utisak koji sam ja htio da podelim sa vama, a sad ima tu naravno i nekih drugih videa. Tako da, veoma, veoma sam zabrinut. Što obično, ja imam neku svoju, da kažem, parolu, udri brigu, kako da kažem? Na veselje. E, živi život, udri brigu na veselje. E, to je otprilike neka moja ove, ali nešto se nema, nešto neće. E, još jednu stvar sam htio da komentarišem. Reci. Isključenje struje u Sava centru. Nekad je Sava centar se vodio kao elitni centar, da je dolazio narod i tako dalje. Međutim, to je bilo i prošlo vreme. Prođem ja tako pre neki dan kroz Čumićevo što kače. Hoću da kažem, prolaziš po tim nekim, da kažem, nazovimo uslovno rečeno starim centrima, dosta objekata je ugašeno i ti centri su disfunkcionalni. Ne znam kako oni koji plaćaju kirinu i uopšte im se bilo šta isplati kad, da kažem, tamo niko ništa ne sreće. Hoću da kažem, da primećujem da se naša privredna aktivnost gasi. Pa između oslog, aktivnosti trgovine, usluga i tako dalje i tako dalje. Da, već duže vreme to traje. Vi meni verujete da ja ne mogu da nađem pravog stolara da mi okrpi perva iz lajste po stanu. Da je to katastrofa kod nas. Pa dobro, normalno je, ljudi su ostali bez svojih poslova i onda su se priučili u nekim drugim uslužnim delatnostima, prozvali sebe majstorima, ne bili zaradili neki dinar. Tako da evo jutros čujem jednu rečenicu, kaže, ko kaže da u Srbiji ne može da zaradi bar za parče hleba, taj laže. Ma nije moguće. Da, eto kaže, to je svako ko hoće, nego stvari što neće.
na dalje moguće. Evo ja da kažem vama jednu stvar. Ja sam išao ranije nešto, završao neki kurs u ono vreme dok su bile marke. I kurs koji sam ja završio, povremeno radim taj posao i dan danas. I sratim ja baš juče do istog tog nažalnog godine prioriteta Božidar Adžija. Rekao, dim, kako je sad, bre, posle, ne znam, recimo 20 godina, otprilike toliko ima da sam ja to nešto završava. I ja kod onih službenice, dobar dan, dobar dan, šta ima sad od kursa, evo šta je aktualno, kaže, ima svašta nešto. A ja iz razgovora s jednim drugarom, povodom ovog nekog mog majstorisanja ovde po stanu, dođem do zaključka, kako se zove, da više u školskim sistemima vi nemate, na primjer, školovanog zidara ili školovanog, ne znam, molera ili tako nešto. Sve to sad, na primjer, preuzeo taj Božidar Adžije i za ne znam koji fond časova reče ona žena, sad ne bi baš da ne obrukam ni njih ni sebe. Dobro, sve zavisi, ima skraćeni, ima kao produženi kursevi od mesec, tri, šest meseci, ima čak nešto i do godinu dana, znam. Ali oni su majstori bili, taj Božidar Adžije da naprave, neka što je bilo 100 Deutsche Mareka, da je sad 29.000 dinara ili čak u nekim slučajima čak i do 300 evra. Znači, znanje je poskupilo do danas. Pa i nije, ako pogledamo kakav je kvalitet, odnosno ono šta pružaju u tim univerzitetima. Ja pitam, rekao, jere, da se našalim ja sa tom gospođom. Jel te, rekao, ja ako upišem kurs, da ću ja dobiti ciglu i onu mistriju ili nešto da ja to lukama svojim, ili će biti u knjigama piše, recimo, Alter se umešao ovako. Pa kao, ići ćete vi u neko preduzeće i tako dalje, i tako dalje. E sad, koji li je to da kažem, paradoks, platiš da se naučiš, a tamo, ideš da se obučiš, tamo te neko iskoristi. Umesto, na primjer, da imaš, na primjer, možda u okviru tog narodnog univerziteta, pa recimo sad, kao neko delenje za praksu, neku učionicu, pa evo kako se zidove, kao sve će da naučiš kroz rad. Tako da mislim da ćemo mi da nagrbusimo jako brzo i pitan mi se, pošto nema kvalitetnih majstora, kako li će kvaliteta da budu ovaj Beograd na vodi, te zgrade i to sve, pogotovo ona zgrada od 202 metra. Da ne dune neki vetar pa kao bajci sruši kuću ovde. A dobro, mi to nećemo gledati, tako da nije ni mnogo važno. Pa kako mi nećemo gledati? Ja prolazim tamo, bavim se od Brankovog Bosta, ona relacija do Ade, oni skoro ono sve počistili, poništili. To samo što nije počelo da se gradi. Pa dobro. Ne verujem, vidio sam neke, da kažem... Početi nešto i završiti nije isto. Kod nas nikad bilo, pa neće ni ovo. Vidi sad ovako jednu stvar. Čak i da kažem kojim slučajem oni to odustanu. Ovi što su im srušili neke barakice i nešto dobili stanove, oni su bare su oni profitirali. Oni koji su živjeli u nekim neuslovnim... Pa ne znam, ne znam kakvi su stanove dobili i gde. Pa, znate šta, bolje je bilo šta što... I da li su oni dobili stanove ili su ih uselili u socijalne stanove u smislu da imaju pravo korišćenja? E pa sad... Upravo tako. Hvala ti, Mirjevac. Pozdravljam te puno. Evo, Dejan, ovo što je objasnio, penzioneri na vašoj smo strani. Kaže, danas je protest penzionera na Beogradskom trgu Nikole Pašića pod nazivom Zašto Ustavni sud ćuti? Evo ga i Dejan, taman, ajde, poruku mogu i kasnije da čitam, a volela bih upravo njega čujem, kažem, jer su mi dva pitanja vrlo zanimljiva. Dejan, dobar dan. E, dobar dan, Dragana. Poštovanje veliko. Poštovanje vam, se čujemo dobro? Čujemo se, da. Prozvala si me za... Jesam, prosto mi je ta priča oko ličnog bankrota bila vrlo zanimljiva, jer nisam razumela šta znači mogućnost zadržavanja stana, a šta sa onima koji imaju samo stan, pa zaplena neke druge nekretnine. Pre možda više nešto od mesec dana sam baš radio na tome kada je prvi put ili drugi osvanulo u novinama u Srbiji sličan naslov,
vezano da je to ideja dobra za uvođenje ličnog bankrota i nije mi bilo teško da se pozabavim sa time i vrlo brzo sam došao i do rezultata koji govore i ukazuju da to u Srbiji ne da ne bi bilo funkcionalno, nego nije ni primereno našem mentalnom sklopu, našem finansijskom tom stanju, materijalnom stanju građana, našoj čitavoj toj situaciji. Dakle, ta ideja sa ličnim bankrotstvom jeste veoma funkcionalna u razvijenim zemljama. I zemljama koje imaju, dakle, dostojan nacionalni dohodak po glavi stanovnika. To, nažalost, u Srbiji nije slučaj, čak je naprotiv, jel? Pitanje nenaplativih kredita, recimo, suština zašto, prvo, zašto je se sada ponovo ta ideja o bankrotstvu ponovo posle mesec dana, dakle, opet u Srbiji pogurala. Trebamo znati da, s obzirom da Srbija, vlada Republike Srbije, prati instrukcije koje se daju iz centara moći, tako da se nazivam, stoji tamo, ako ste ih zaboravila, Dragana, ili ako neko nije čitao, u jednom od tih sugestija, da se u ovoj godini, do kraja godine, mora rešiti stalno sve više preteći problem nenaplativih kredita. Kredita, tako je. I, dakle, ideja o bankrotstvu u, naravno, sadejstvu tih finansijskih centara moći se polako kroz novine i medije plasira kao prvi put, jel, ono, evo me, pa drugi put, e sad sam tu malo duže, e sad počnite da navikavate na mene i od meni ćete u ovoj godini, Boga mi, dosta govoriti. Dakle, jedan od tog, od tih finansijskih instrumenata da se reše ti nenaplativi krediti, odnosno ideja kreatora čitave naše ove sfere, tim bankovnih holding korporacija koje su odavno u nekoj koaliciji protiv građana sa vlastima datih zemalja, jeste da se krene od najsjetnijeg segmenta, odnosno od građanina kao pojedinca koga smo prvo učili medijski da stavi stalno prst na čelo i da sebe osuđuje i da samo sebe pita šta to pobogu sam. Nije u redu sam. A Dejane, to u stvari onako, da, ajde, prevedemo, znači, ništa novo. Nismo ni očekivali da će neko stati u odbranu građana. Ajde ovako, dakle, mi smo na to, dakle, navikli. To je jedno u nizu kontinuiteta, jedan pritisak na ljudsko biće. E, ali šta se dešava, izvini, šta se dešava sad, znači, čovek koji ima samo stan? I prosto je ušao u tu priču. I prvo, taj lično bankrotstvo ne može, ima svoju matricu, ima svoju, i svuda je isto. Ne može sada mi ovde u Srbiji da spekulišemo i kao, sad mi nećemo kao što je tamo u Danskoj ili mi ćemo sada da dozvolimo da ode do kupatila, ali da, eto, ne mora dnevni boravak ceo koristiti. Sad razumeš. Hajdemo prvo da mu napravimo okvire, pa dalje možeš u svojoj emisiji da razrađuješ sa slušalcima čemu se tu radi. Lično bankrotstvo podrazumeva nametanje, bukvalno, stečajnog upravnika dužniku koji upravlja sa dužnikovom, dakle, imovinom i svim njegovim potencionalnim, trenutnim, budućim primanjima, prihodima. Taj stečajni upravnik ima ovlašćenja da prisvoji i do 66% dužnikovih, dakle, prihoda, svih, kao i da rasproda dužnikovu imovinu da bi namirio poverioc. To je njegov zadatak, to je otprilike kao što MMF ima zadatak nad Srbijom i njega samo interesuje da smo mi solventni, redovno plaćamo kamate, ali ako ne plaćamo, Boga mi može da nas svašta uradi. E, a sad zamislite vi sad u zapadnoj zemlji, gde je recimo prosečna plata 3000 eura, evo neki prosek uzmemo, to može funkcionisati. Zašto? Zato što on od onih 1600, ako mu radi sestra, brat u kući i ima celu platu, sasvim normalno može da nastavi da radi. I sasvim je normalno da se njemu uvede jedna vrsta disciplinara koji će reći, ej, čekaj, dečko, nemoj sad jahtu, nemoj sad ovaj skupi auto, aj ti lepo peglaš ove kredite, razumeš? I da nad njim, to je meni sasvim logično. Ali da, čovek prosto nije umeo da upravlja svojom ekonomijom. U Srbiji, gde je prosečna plata kod onog dela populacije 2.480.000 koji rade,
200 eura nešto više, jel? Ona minima, prosečna, toliko se i dobija, nemalo. Svi gledaju i idu na njenu. A krediti su duplo veći, recimo. A sad zamisli da sad njemu dođe u poziciju tako nekakav zakucana vrata, zamisli sa ovom situacijom, materno koju smo mi veće, zamisli sada, to je normalno zamisliti, recimo, u zapadnim uređenim zemljama gde građani imaju preko 75% poverenje u pravosuđe tih zemalja. A ovde je obrnut slučaj. Kod nas je kontra 25%. A zamisli sada, u ovakvom okviru i prostoru kojim građanin živi, obituje, da mu se na vratima pojavi gospodin On, nalik ovima što su sada komunalci u Beogradu, jel? Neki iz ne znam kako i sa ne znam kako je došao dotle, i koji još proglasi sebe ovlašćenim službenim licem, jel tako? Tako je. I poistoveti se i sa generalom, kao što smo imali prilika, i sa, ne znam, ljudima koji su stvarno pravna lice u pravu godinama i tako dalje, i odjedan put kaže, pa vidi, odmah da si mi sva primenja pokazao, sve ću ja to proveriti, imam ja ljude tamo i vamo i gde ti radiš. Ja znam da ti na crno stvariš prihod. E vidi, ja mogu da ti izađem u susret. Ako ti meni, lično, pošto je naš takav, mi smo prinuđeni, Dragana, zbog ove materne situacije, znaš. Drugim rečima, ponovo se otvara prostor za korupciju, da, odnosno privatni reketaši. Tako, ucenjivanje. Znači, ti meni daj ovi 100 eura što si uzeo kod ovoga privatnika na crno, a ja ću progledati kroz prste i reći ću, eto, još te nisi zaposlio, tražimo posao, ili ću ti od ovog posla što radiš ovamo ostaviti 150 eura. Evo. Ajde se dogovorimo pola-pola. Ja to mogu da zamislim. Ja to mogu da zamislim, jer to je ovde normalna pojava 25 godina. To je normalna pojava 25 godina. Tako da, eto. Jasno. Znači, nije bankrot, aha, puj pike ne važi, ja nemam posao, nemam platu, znači ja sam slobodna, banka je propala. Nije. Ja smatram da pitanje, ovo sad da pomogne malo i vladi Republike Srbije, pitanje nenaplativih kredita treba rešavati na štetu onih koji su u trci za profitom, velikim profitom, a mislim na bankovne holding korporacije i sve njihove čerkice koje su u Srbiji, proizveli ili u slučaju, dakle, ako Evropska unija, odnosno bankovne holding korporacije, vrše pritisak, značajan pritisak koji dolazi eksterno, da nekako kroz institucionalna zakonska rešenja, neka nova, naprave situaciju da pomogu i bankama, da izdvoje te nenaplative kredite iz bilansi banaka i da zatim kroz njihovo pretvaranje u tržive, recimo, hartije od vrednosti, zarotiraju ih putem primarnih prvo pa sekundnih tržišta na tržištu da neko može kupovati, shvataš, a da bankama oslobode ta rešenja. To u Srbiji sa ovim tržištem kapitala, koje ja uvek imam, šta da kažem, da uopšte nije uređeno i nikako nije uređeno, a to jeste iza kojeg bi trebala da stoji kao bitna komponenta Narodne banke Srbije, ali to je velika filozofija, sada bi ovde o tome govorio. Da, bit će prilike u nekoj od emisije. Ili kao što u Crnoj Gori, ili kao što u Crnoj Gori, da se prodaju faktoring kompanijama koje bi se dalje, znači opet se izvoje iz tih bilansi banaka neplativih kredita, oslobode se bilansi banaka da banke mogu dalje da kreditiraju privredne građane, i tako, jer one neće da kreditiraju privredu i građanu, zato što im mnogo bolji saveznik i partner u poslovanju je država. Putem ovih zapisa koje država stalno intenzivno prodaje, ne bili pokrila rupe u budžetu. Jel? Znači, ako ja dobro razumem, sve oni što upravo sada donose kao, ajde, nekakve nove modele, jeste na štetu građana. Pa uvek je na štetu građana i meni se ne sviđa što se krenulo od opet sitnog... Najsiromašnijih sloja ljudi. Tako je, zašto to ne ide institucionalno kroz zakonske rešenja, recimo sa bankama, prvo se izvrši pritisak snažan od države. Izvinite gospodo, mi smo se ovde poslovno igrali. Vi kada ste došli u Srbiju, procena rizika, Fitch agencije, Moody's i tako dalje je bila da je Srbija BB minus ili B minus, sada je BB minus. Vi ste tu procenu po Baselu 2 ili 3, po Baselu 2, uveli u tu visoku kamatu kao postotak rizika i zato nam je visoka kamata. Zato nam nije 0,05% ili 0,18%, nego je 9% u odnosu na Francusku. Dakle, gospodo, mi smo se poslovno igrali, bili ste svesni da je ovoliki rizik, reketirali ste ove građane godinama unazad lažne tranzicije i privatizacije 15 godina, duđeš, izađeš gotovo, po 20% na male ove kredite i po 40%, i mi kao država nećemo biti protiv svojih građana, nego da nađemo zajednički jezik. Dakle, da se nađe prvo, da se prepolovi sve to, da se uradi jedan otpis svega toga,
pa da vidimo šta je pristupačno građanima od jedinke do jedinke, da se napravi jedan raspon u zavisnosti od njihovih stvarno realnih mogućnosti i primanja. Jer ja uvek podsjećam i državu ovu i vladu Republike Srbije, nemojte ni poreski, nemojte ni kamatno crpeti od preduzetnika ili privrednog ili građanina iz njegove supstance, odnosno imovinske supstance koje on nasledio svog oca. Znači, nemoj mi tražiti da prodam očev prozor da ti dam kamatno, nemoj mi tražiti da ti prodam majkina vrata na stanu u kojem ja živim, nažalost u ovoj zemlji gde nisam mogao imati svoj stan, primjera sad govorim, da platim porez. To ne sme, to se krši sa Wagnerovim pravom i svim ostalim stvarima. Jasno. Suština je da je država treba institucionalno da pritisne prvo ove što su se s nama poslovno igrali po ovako visokim kamatama, to je ono što bi ja odmah uzeo kao a pod B, u slučaju stvarno nekog žestokog pritiska kakav trpi danas i Grčka i tako dalje, pitanje kako će sve to izdržati, da ide na te faktoring kompanije, da ide na izveštanje u te neke utržive hartije od vrednosti koje bi se, sa kojima bi se trgovalo, da se malo Narodna banka priliči, da zna da radi, da malo pokrije te, da tržište kapitala u Srbiji konačno krene da radi, jako je bitno. To si dobro rekao, da zna da radi, da. Da, jako je bitno za Beograd i za nas, ako hoćemo se razvojimo po ovom tržišnom modelu koji smo uzeli, da imamo razvijeno tržište kapitala. Jedno bez drugog ne može. Ko što ne može fiskalna politika ništa da uradi sem štete bez podrške monetarne politike. Dakle, možeš me pritiskati, uzeti mi porez, uzeti mi supstancu, zaustaviti mi privatnu delatnost, raspustit ćeš radnike, bacit ćeš me na budžet, ali ti s druge strane moraš meni dati odgovor, odnosno koje ja novac imam jeftin od Narodne banke putem njene kreditne politike, šta ja dalje mogu, gde je moj prihod, gde je moj deo. I zašto da uđemo uopšte u sve samo to? Samo još da dam podršku, ko što ne znam da si pročitala tekst. Pa evo, sad sam mislila da pročitam poruku. Da. E pa onda bolje da ga pročitaš. Važi. Da je ponavljao. Važi, pozdrav. Važi, pozdravljam te, Dejani, zahvaljujem ti se puno. Da, ovo je bilo vrlo značajno, znači otprilike smo to negde i očekivali. Da, nije nešto što bi trebalo da bude na našu korist. Evo, pročitat ću poruku, ali pre toga se javim samo na telefon, pošto pretpostavljam da neko duže čeka. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, Dušane. Da, takođe. Znate šta, ja se sećam, pošto ja imam negde oko 100 godina, sećam se... Ne, približno. Da, tu sam. Računam samo vekove, ovo je sića neinteresno. Jeste, znači, taman tako i u Srbiji se čovjek osjeća, da. Ja se sećam nekakvih takvih pritisaka koji su postojali u komunističkoj Jugoslaviji, pa su pravljeni fiktivni razvodi. Dakle, ko sprečava bilo koga, potencijalnog bankrotera, ili da se razvede, da prepiše svoju imovinu na taštu, na drugu ženu, treću ženu. Otkud mi znamo uopšte, sećamo se i Pavkovića i ostalih generala koji su spavali na kauču taštinom, ništa nisu imali i čitav niz takvih je vlasnika kapitala u Srbiji. Mislim, ne znam kako to može da funkcioniše, to sa tim ličnim bankrotom, nije mi jasno. Kad vi možete sebe da dovedete u situaciju da nemate ništa formalno, u stvari da posjedujete Kajmanska ostrava. Nisam stručan za to, ali mi na nešto drugo bih obratio pažnju. Recimo, na demonstraciju, jednu bahatu demonstraciju nejednakosti Srba u ovoj zemlji. Znači, dva puta od US Steela do danas je dva puta otpisan celokupan dug za struju toj železari tamo. Ta železara je jedna igračka gde se ljudi kobajagi igraju, topljenja gvožđa, proizvodnju raznih profila, ovamo onamo, a to plaćaju svi, dva puta je otpisan celokupan dug za struju. A naplatili su se oni, ne sekiramo se oko toga. Ostaje dim, sumporne kisele kiše i ostalo, i kao bajagi, zaposleni ljudi, i jedna stvarno Potemkinova fabrika i jedna igra, iluzija, ono, Fata Morgana. Zbog čega ne bi u jednoj varijanti, ja mislim da je potrebna jedna prava varijanta Dinkićevih 2000 evra, otpisati dug svakom građaninu, odnosno svakom stanovniku Srbije, otpisati te dugove narodu u visini od 2000 evra.
ako može da se otpisuje Amerikancima dug za struju i sada nekakvim novim vlasnicima, zašto se ne bi otpisali dugovi, bar malo da se da transfuzije ovom narodu, da malo, kako da kažem, izađu na zelenu granu, jer duguje se to narodu. Mislim da treba kampanju napraviti da se, i to nije nešto novo, to je već urađeno u nekim državama oko nas. Mislim da je... Da, ja ne pamtim da se ikad desilo. Je se desilo nekad u Srbiji da otpisa neki dug? Ne, nije. Ne, ovde država kad je dužna staru štednju, kako beš, ti štediš, oni ti ukradu štednju. Yes. Država ti ukrade štednju i kaže, to je stara štednja. I vraćat ćemo ti to u narednih 20 godina. Da, znači, ali jedan Kostić može da kaže šta hoće penzioneri, recimo, pa njihove penzije je Milošević potrošio, oni to više nemaju. Apsolutno, znači ja sam se na prisustvo pljački gde je država bukvalno hajdučijom i ubijanjem pljačkala. Evo ja čekam restituciju da mi se vrati dedina zemlja. Znači kako da vratim dedu koga su streljali? Pa malo im je bilo to, pa su mi streljali ujaka od 17 godina i babu zajedno, znači streljali su. To ja ne mogu da vratim, nema restitucije za to. Jasno. Ali neće da vrate ni to što su opljačkali tada. Pa posle toga je bila pljačka sa starom štednjom. A ove pljačke koje se zovu, ne znam, otpisivanje duga US Steelu, ja to ne znam, kako možeš ti da otpišeš dug ti, državo Srbijo? Kako možeš da otpišeš dug privatnom vlasniku? Otkud ti pravo to da poklanjaš privatnom nekakvom vlasniku koji je držao taj US Steel, da mu ti pokloniš, ne znam, ogromnu svotu novca koju si opljačkao od sirotinje. Pa da, naplatit će se preko upravo naroda Srbije, tako da nije nikakav problem. I isto se to sada radi. Ma naravno. Znači, već nekoliko turnusa ima, znači, a to je ogromna potrošnja struje. A ovde se ljudi ponižavaju, dolaze oni tipovi koji seku struju, komšiluk se okači na tarabu i uživa u tom trenutku kad im pati taj komšija, a sutra dan dolazi njima i to je taj cirkus sada ide, svi umiru od straha. Jeste videli Dušane vest, ne znam koje je selo u pitanju, isključili mu struju, on poseko 8 bandera u selu. Pa, tu, eto i sada, to je nešto što, eto, ja mislim da bi bilo, ali eto, to je opet ona priča gde ja očekujem humanost od Srpske, od države Srbije, a to naravno nikada nije bilo. Pogotovo ne od ovakvih likova, što bi se reklo, ko da su iz romana. Pa evo neka podele sada akcije, na primjer, narodu Beograd na vodi, iako je to jedna fatamorgana, ali barem zemljište. Neka podele akcije narodu, dakle svaki, ne moram ja da kupim stan, ja nemam pare da kupim stan u tom kompleksu Beograda na vodi, ali ja nemam ništa protiv da imam akcije u visini od da podelimo na broj stanovnika, pa hoću da imam te akcije makar u simboličnom iznosu. Znači, podelimo to na 7,5 miliona i ja hoću da imam to na zidu okačen taj papir. Jer kačio sam na zidu i koje kakve druge gluposti. Da, baš tako. Pa ozbiljno, zašto da ne? Zašto ne bi podelili to? I onda ajde da budemo za jednu takvu, a ne da sada opet radim u korist jednog privatnog investitora, dakle, otkud znam da to nije i sam Vučić delom ili šta ja znam, poklanjam u zemlju, slučajno zemlju gde je Gavrilović major ginuo tamo sa braneći Beograd i one čuvene rečenice izgovarao koje svi znamo da vojnici, ne znam, su izbrisani iz spiska živih i tako. Znači, to je natopljeno krvlju, a neko sad uhvati pokloni nekom Arapinu. Ja to ne mogu, uopšte mi ne idu u glavu, uopšte. To je jedna perfidna, mislim, onako, stvarno jedna kvarna izdaja. Ono, imat ćeš ti posla tu, imat ćemo posla, bit ćete portiri, bit ćete, šta ćemo mi biti u tom Beogradu na vodu kod tog Abu ili već kako se, ali Vučića. Kako god, da. Ali Vučić, verovatno, dodaje to, ali... Da, hvala Dušane. Hvala vam. Svako dobro. Ja, Dušan je pravo, bar meni to nekako izgleda, evo, ova priča, negde pre nego, kao da se me prizvala, nažalost, pre nego što je pala ova fasada u Beogradu o kojoj su pričali, upravo sam to i pominjala u jednoj od emisija, kolika je količina bahatosti u njihovom ponašanju, da recimo eto, nisu uspeli da sačuvaju neke lepe zgrade u Beogradu koje imaju zaista
istorijski značaj, kulturan značaj, tradicija je u pitanju i mnogo toga, prosto su se bahato ponašali i rekli, evo, mi ćemo sada zgazimo taj neki, sve što ima veze u Beogradu sa onim što Beograd jeste i pravit ćemo nekakav najnoviji Beograd, što mi reče jedan prijatelj, jer imamo ovaj Beograd, imamo novi, pa ćemo sad i najnoviji. A negde sam pročitala i dobar vic za... Lalu, kaže, jeli, ovaj, Banaćanin tamo, ne vidiš, ne razumeš što se ovi Beograđani jede. Bolje da ćute, jer ovaj kako je počeo, doći će i do nas sa tim Beogradom na vodi. Milan je na Skype-u, zamolit ću ga da pričeka. Zora, nek pozove malo kasnije, jer imamo pre toga telefonsko uključenje. Dobar dan. E, dobar dan, Dragana. Poštovanje. Hristos Vaskrse, Tomislav ovde. E, vajstino, Vaskrse, drago mi je da te čujem. E, ovaj, takođe. Ovaj, slušam sve predstavne sagovornike, čuo sam i koja je tema danas, ono, znači, taj, ovaj, znači, slobodna je bankrot. Tema, ali, da. Bankrot. Da, pomenuh, pošto mi nije bilo jasno šta znači to lični bankrot, kako će to kod nas da realizuju na korist građana, ispostavilo se da, naravno, nije. mislim da ti je ovaj, Dragaš, najbolji ovaj, sagovornik na tu temu, mislim, da on najviše tu, ono, negde, ovaj, razmišljao na tu temu i već ima ceo koncept kako to treba da izgleda. Mm-hmm. Ali ovaj, ta neki lični bankrot, to je ono, jednostavno, znači, mislim da je negde neprihvatljivo ovde u Srbiji. Mm-hmm. Znači, to na osnovu čega mi bankrotiramo? Šta smo mi to napravili sve ovde, a da kažemo otprilike, šta nam je opljačkano? Šta nam je izbombardovano? Šta nam je oteto? Šta nam je i tako dalje i tako dalje. I gde smo se naplatili tu? Ne, da, kao, ajde smo se naplatili, pa kažeš, e sad bankrot. Uh-huh. Pa čekaj bre, kakaj bre bankrot? Pa mi, da kažem da smo sve naše resurse iskoristili, pa onda kažemo, sad ćemo da bankrotiramo, ne, nećemo. Pa znači, toliko i postoje resurse u ovoj zemlji, koji su oteti, koji su oduzeti, koji su na različite neke političke priče, jednostavno, znači, ono, tipa, ne postoje više, ono. Mm-hmm. Čekaj, a gde je penzioni fond, ono? Mm-hmm. Ta znači, reče čovek, šta hoće penzioner? Ne, ali pazi, ono što ste rekao prošli put, pazi, ti, recimo, ono, pomenuo sam primjer Norveške, imaš i te skandinavske zemlje na koje se svi pozivaju, ovaj odlazi malo, pa kaže, sad mi treba bude Finska, treba bude Danska, pa treba bude Norveška. Pa što je u Azerbejdžanu, sad treba budemo verovatno kao i ono. Evo da budemo, znaš, nemoj da prodaješ banje, nemoj da prodaješ banje Slovencima, daj penzionom fondu. Šta je sa Sava centrom, ono? To je penzioni fond napravio Sava centar. I šta ima penzioni fond od Sava centra, ono? Znači, tamo se pravi, šta god se pravi, razumeš, šta god se radi, tamo izdaju se lokali, pravi se konferencije, izdaju se sale, ovo nešto. A zašto mene buni, evo izvini Tomo, šta mene buni u celoj priči? Ti, pretpostavljam, se sećaš da su naši roditelji u ono neko vreme 50-ih, 60-ih, 70-ih godina imali nešto što se zvalo samodoprinos. Pa, jel da, tako, da, iz čega čak se... Čak i ja sam imao. Pa, znači, dobro za razvoj Srbije. Tako ja je. I odatle se izdvajao novac za izgradnju koje čega. Tačno. Znači, ajde da pričamo samo što se Srbije tiče. Recimo, da li smo se mi naplatili odavde, što se primjera radi, odvajao novac za slovensku plažu u Crnoj Gori posle zemljotresa, kada je tamo... Jeste. Znači, yes, jedno to, od pitanja, recimo. Jeste. I kad je bio i zemljotres u Makedoniji. I tu smo isto izdvajali. Čekaj, idemo, ako pređemo i na Srbiju. Da li je poslovni centar Ušće, kako se danas zove, nekada bio, jeli, Savez komunista, ako se ne varam. Jeste. Da li je to isto i samo doprinos sapravljeno? Pa ne, o tome se radi. Pazi ovako. Znači, kome pripada, bre, to zemljište tamo? To pripada zemlji Srbije, bre. Mm-hmm. A kako možeš ti da dođeš sad glasa za tebe 25% ljudi ovde u Srbiji od 50% ili šta god, razumiješ, nije bitno. I sad ti napraviš tamo neku svoju celu tu priču, napraviš neku celu famu oko sebe i ono, imaš sve medije, imaš sve ovo, i sad ti dođeš na vlast. I sad ti kažeš, sad ću vam kažem. Ono. Pa čekaj, pa nisi ti vlasnik toga, pa je ti to babo ostavio, ti to tato ostavio, deda, ko ti to ostavio da ti tako raspolažeš sa time?
Pa ne možeš ti ništa da prodaš, ne smeš ništa da prodaš. Pa to i jeste suština, izgleda pa, da se to pa zaboravilo. Ali on se nameće, pazi, on se nameće, on je otišao mrtav Vladan i ovaj, neće da koriste ništa, ovaj, znači on je mrtav Vladan, otišao na Batinički aerodrom i tamo je napravio sa onim Bandićem celu priču, tamo napravili su celu ono, kako to da nazvam, predstavu, znači za javnost, upozorno kao eto ga Vučić došao spasi vojsku Srbije. Znači, a pa vojsku Srbije spašavaš. Tako, on više nikoga ne može da spasi, ne može sebe da spasi. On radi na samo spašavanju sebe, ono. Znači, on samo sebe spašava. I onda pogledaš kako ti karakteri koji nisu karakteri, to su ljudi labilni karakteri, koji pristaju na to da bi se očuvali to, da bi kao... Znači, eto, ako se malo, znači, pri tome celoj to nekoj priči, pošto to sad, znaš, sad to aktuelno, ide sve ka tome i tako dalje, čuti, sine, e, vidi ovako, mislim, sad skačem sa teme na temu, ali imam neku teoriju, razumeš, ono, tipa, kad bi Karađorđe sada htio da digne ustanak u Srbiji, šta bi mu se desilo, ono? Znači, nemoj tipa, nasiljem, čoveče, postoji drugo reče. Pa, nasilje, pa čekaj, šta je ovo nego nasilje, ono? Naravno, ovo je, pazi, ja lično ovo doživljavam kao genocid, znači i to vrlo otvoren i po svakom osnovu. Ovo je ultimativno nasilje. Ovo je nasilje u rukavicama. Znači, on se tipa, ja ti kažem, ove ćeš vakcine da primeš, ja ti kažem, ovo poljoprivredno zemljište povede, to više nije tvoje. Ovo Kosovo, to su neke, šta, 500 milijardi, 500 triliona dolara, razumeš, ono, vrudni bogatstav i tako dalje. Zna se, ne može da bude tvoje, ja sam jači. Razumeš i kosovski boj i tako dalje i tu neku metafizičku priču. Znači, da ništa ne računamo i to nema veze i kao Vojvodina, sad je tu neki vojvođanski, neki pokret i levo desno za otcepljenje i tako dalje. Ti se sad desilo, sad se to nešto pre neki par dana desilo, da je na granici između Hrvatske i Slovenije se desila priča da je neki Čeh je došao tu i vidio je da postoji nešto što se zove ono no man land, ono. Znači nikome ne pripada. Ono. I on je došao tu, Vlado Mrta Vlada napravio Liberland, svoju državu, na 7 kvadratnih kilometara čovek Vlado došao zabo zastavu i 7 kilometara mazno i od Hrvata i od Srba, pošto mu se dogovore, i to nikome ne pripada. I on je napravio svoju državu kod Sombora tamo. Pa pamete šta, iskoristio situaciju. Da. Mrtav Vladan, pazi. Čekaj, šta to sad znači? Apsurd potpuni ovo je. Gde je suverenitet Srbije? Koji suverenitet ukoliko je nemačka policija ušla u Suboticu da pomaže da ne prolaze, jeli, Šiptari dalje u Evropsku uniju? Ma bre, primera radi jedna banalna stvar. Mi se samo zamajavamo. Mi se zamajavamo i mi ono ko tu neku priču pričamo... Kakve bre Evropske unije, kakve integracije, kakav suverenitet, kakva država, kakva bre vojska, kakva bre policija, ma ne postoji to više. Mi, ovo jedino što postoji, to je, znači, to ti onaj zakon, ono tipa neki Njutov zakon, tamo tipa zakon akcije, reakcije, odnosno ne, ovo je inercija više ovo. To je četvrti, ja mislim. Pa ne, bit će prilike podela, znaš, oni, bit će zakon akcija, reakcija, ali bit će i ova inercija, idem kud me nose, pa otprilike to je to. Samo pitanje na šta ćeš da se opredeliš, da. Pa, da, imaš te zakone fizike, pa ti izvoli. Jedino fizika ovde, ono, kao ovaj... Dok ne dođemo do kvantne, naravno, svi. Da. Hvala ti to. Da, dobro, ajde, hvala ti. Baš, pozdravljam te, svako dobro. Evo Milan je na Skype-u. Milane, dobar dan. Dobar dan, Hristos vaskrese. Vaistinu vaskrese. Dragi moje snagatorki i snagatori. Znaš šta, neću da skrećem tok rasprave, ali nešto si spominjala tamo u četvrtak, ovu gospodicu koja se nalopetala onako pošteno. Ta gospodica, ja ne znam zašto se stalno grešila u prezimenu, ona se preziva Marinković. Ne Marković. A jeli, ja sam onda lapsus napravio. Ja je znam lično, ona je moja prijateljica iz detinjstva, ona je čedo Milanovačke Palanke. Da, želim, zato sam se javio, želim svima koja je uvredila ta grozna poruka, to lupetanje, želim da se u njeno ime kao njen zemljak ovde izvinem svima koje je to povredilo, a nije da nije uvredljiva. Ostalom, sama se pročitala tu poruku. Jeste, mene interesuje kako je moguće da se ne reaguje na to.
Ja sam rekla, insistirat ću na tome. Jer prosto, ovde se radi o tome, ajde ovako, evo Milane, kad si već to pomenula, znači, ukoliko poruka nije autentična, što se tvrdi da jeste, jel tako? Ukoliko poruka nije autentična, u najmanju... Da, u najmanju ruku se očekuje da ona odreaguje u smislu kako vas nije sramota da mi tako nešto podvaljujete. Znaš, mislim, pa da kaže ovo je bruka, sramota i tako dalje. Međutim, apsolutno izostaje svaka reakcija, a pritom nema ni sankcije. Znaš, si ti zaista očekivala neku kaznu? Naravno, ja to očekujem svaki put kad vidim tako bahato ponašanje. A jeste, bahat, jedno to ono, onako... Jer, vidi, ja ne očekujem da to neko uradi zato što, od njih tamo zato što eto treba, nego da mora da uradi zato što je video reakciju naroda. Pazi, ti vidiš da se oni, recimo, našim medijima biju sa duhovima. Kad god jedna tema na društvenim mrežama i internet, uopšte po sajtovima, kada je onako svi obrade zdušno i kada ljudi odreaguju, onda oni izađu u medije i kažu, evo, po naravno na internetu možete videti, oni se tuku bre sa duhovima jer oni u našim medijima ne kažu zašto to iznose kao podatak. To je sasvim prirodno, ali nemoj da te čudi, pazi, mene uopšte ne čudi ta poruka, ja znam da je ta devojka, ja sam se družio, kažem ti, s njom u detinjstvu, znam je bila jedna bucka ovako, ja, posle smo se razrešli, ali život nas je razvojao na sve četiri strane. Ali ona je čeda ovde, ovdašnje Palanke, i mene uopšte ne čuti ta poruka, i s obzirom da znam gde je odrastala i kako, šta, i kako sve to ide. To je najprostačkije bahaćenje, takav je to umni sklop. Ona je uspela da pozapošljava tamo neke svoje, naravno, bliže dalje rođake, brata, ima brata, poznam i brata, naravno. Dakle, računajte, drage moje, da sam se ja izvinuo u njeno ime, ja znam da to ne može popraviti onaj uništavajući učinak koje je ta poruka izazvala. Ma, ali... vi, Milane, ne, da ja sam samo rekla jednu stvar. Nama ne treba njeno izvinjenje, nama treba da ona ode sa pozicije koju ona obavlja, jer ona je u poruci navela, jel tako, ne punite vi budžet, pa šta vas briga, odakle se troše pare, i tako dalje, i tako dalje. I u tom smislu, pošto ti primaš platu iz budžeta, makni mi se s leđa. Neće, to je u najmanju ruku što može da bude. Slušaj, Dragana, vrana, vrani oči ne izvadi. Piše tamo, ima jedan lep deo kod njega, što tako da neće oni jedni drugima oči vaditi. A što se tiče izvinjenja, mi to tek ne očekujem, jer nema tu svesti o tome. A koje izvini bi njeno trebalo to da pokrije? Mislim... Ne, neće, ništa, nikakve ona kazna. Ona je članica, ona je, pa tvoj kolega Milan, moj imenjak je lepo rekao, oni su svi deo kaste i kasta može da radi šta god hoće, i po svemu sudeći, sve više i više se to pokazuje. Nažalost, eto, na izvestan način ne i stid što je potekla odavde. Ima ovde, ima jedna gospođa se ovde javila, se posle jednog mog javljanja prekla, ovo šta on grmi tamo proti tih, imaju u Palanci dobrih ljudi, ima dobrih ljudi, ali su se posakrivali u mišije rupe i ne izviruju. Ali, nažalost, eto, takvi se javljaju. Žao mi je zaista što je... Znači, Jelena Marinković, jel? Marinković, da, znam. Ona je šefica kabineta u Ministarstvu kulture. Da, kod Tasovca. Počisanja, kod onog što svako jutro pre što krenja posao gune prste u šteke. Pa moram tako da kažem. Eto, to sam htio da kažem. Dakle, računajte da sam se ja izvinuo njeno ime, a ona to nikada neće uraditi. Zato sam... Ja sam je lično i pisao, to moram da ti kažem. Nije mi naravno odgovorila, možda ja znao ona ko sam ja, pošto se ona druži s mojim bratom povremeno, ali ne očekujem ništa, to je, tako je to i, znaš, ali neće njihova, ja sam i lepo rekao u toj poruci, neće ni vaša goreti do zore, dakle, ničija nije gorela do zore, neće ni vaša, pa prema tome, kad vodu pali, to će biti grobolagasan pad i to će biti smak sveta za njih, a za nas će biti oslobođenje. Nadam se. Da. Pozdravljam te, Gago. Hvala, Milane. Pozdravljam i svako dobro. Ne znam, ima li nekog na telefonskoj liniji dobro? Ima jedna zanimljiva stvar, što, evo, dobro me on podsjetio, ja nekako insistiram na tome i mislim da o tome treba tek govoriti, vezano za tu, jeli, taj ispad upravo pomenute osobe Jelene Marinković sa tim njenim, hajde, obraćanjem kmetovima i tako dalje. Sad, to govori o njoj i to ne bih previše, te neke termine koje je koristila, govori o tome koliko je ona niska, ukoliko
tako kažem, zaista jeste autentična poruka. Suštinski ostaje ona priča o odgovornosti, odnosno sankcija, i mislim da neko naše insistiranje na tome i itekako mora da urodi plodom. Ja razumem da oni sami neće pokrenuti nikakav postupak, niti je razrešiti dužnosti, ali ukoliko budemo dovoljno zajedno, barem u jednoj toj priči, itekako možemo dati svoj doprinos. Zorane, dobar dan. Dobar dan, Dragana. Poštovanje, dan, kako je? Evo, nije loše. Javljam se isprovociran vašom diskusijom sa prethodnim sagovornicima i hteo bih reći dve da kažem o tim bankama i o celom tom sistemu. I imam jedno pitanje za sve ljude koji slušaju ovaj radio da razmisle, evo, to je prosto pitanje, da razmisle o tome. Da li bi neko kao privatnik, recimo, da ima svoju firmu, bez obzira čime se bavi, zaposlio Tomislava Nikolića u svojoj firmi da mu bude nešto? Dobro pitanje, naravno, samo poludi. Da, nekog od njih iz Skupštine da izabere i da ga zaposli, ne dok je na vlasti, dok može da koristi te poluge moći vlasti, da mu eventualno kroz raznorazna muljenja pomogne, nego ovako, privatno, kad da nije... Da nema ništa od tih poluga. Da nema ništa od tih poluga, nego po obrazovanju, po svojim sposobnostima i po tome. Da li bi neko izabrao nekog od njih da mu bude radnik u firmi, u privatnom preduzeću, da radi bilo šta? Ja mislim da se odgovor sam nameće, da se vidi kakvi su... Zdrava pamet nalaže odgovor. Kakvi su to nesposobnjakovići i kakve su to ličnosti uopšte. Nešto o bankama, pošto evo o tome se priča. Ja mislim, ceo taj bankarski sistem je skroz zasnovan na apsurdima. Evo jedan... Mi nismo govorili o bankama danas konkretno. Da, više je bila priča, pošto se namećete neka priča oko ličnog bankrota. Ali ceo taj sistem bankarski je zasnovan na pohlepi i na toj nekoj ljudskoj osobini koja se iskorištava do maksimuma i na koju se igra kad se daju ti krediti i kad se ljudima kobajagi izlazi u susret, a u stvari je to skroz naopako. Jer šta banka radi kad imaš para? Banke, to se i kod nas dešava, a i uopšte u svetu. Banke, naročito sad putem ovih kompjutera i tih sredstava za praćenje tih prihoda svakog pojedinca, mogu da saznaju tačno kakva su ti primanja, da li ti dobro ide, da li ti je plata velika. Iako jeste, znači ako imaš para, oni te onda nagrade, daju ti još para. To je nude ti kredite, povoljne, u stvari oni gledaju svoj profit. Vide da ti da si solventan i da možeš eventualno da plaćaš te neke kamate i to što nude. Hajde da ti ja dodam još na to, tako je. A ako nemaš para, šta se onda dešava? Onda te kažnjavaju. A kako te kažnjavaju? Tako što ti traže pare. Znači, i deru kožu s leđa, vrlo jednostavno. A guraju te u još veći minus. Ako nemaš para, onda si nadrljao, jer onda ti imaš i one zatezne kamate i raznorazne te zakašnjenja i za sve živo. I to je skroz ludo. To znači da od nekog ko nema para, tražiš još i tražiš sve više. Taj neko ko ima novac, on ne dolazi u tu situaciju, jer on redovno... Pa da, ali taj sistem po nekom mom mišljenju upravo tako kako je napravljen, znači da daje onome koji ima, odnosno uzima od onog koji nema, je logičan sled da pojede samog sebe. Da, pa to je, mislim, to je tako, to je skroz, to je super hik ekonomija. Da. Otimaš od siromašnih i daješ... Bogatim, jasno. I drugo, šta se radi, mi smo zemlju prepustili na upravu ovima koji su trenutno na vlasti, i ko što rekoh, ja ne verujem da postoji neko ko bi njih zaposlio u svojoj firmi da mu oni vode preduzeće. To mi zato srljamo u sve goru i goru situaciju i dolazimo na kraju u bezizlaznu situaciju kad nam ništa više ne može da pomogne. A to čime oni upravljaju, to nije njihov novac. To nisu njihove pare. To ko je gradio svu tu zemlju? Evo, ti ljudi koji su gradili zemlju i otišli u penziju, u tu neku zasluženu penziju, došli su na udar i otima im se to zarađeno. Evo, danas malo su se kasno setili da posle nekoliko meseci da izađu na ulicu i da protestuju. To je trebalo, kao što već neko reče, još prvog dana da se uradi, a ne da se čeka ovoliko
da se izađe na te... Ali da, daj da izađu, daj da krenu nešto, mislim, pošto najviše penzionera ima u Srbiji, pa, nego ništa, da, bolje, pa bar nešto da se rešava. Da, neki glas. Jer dan, to čime oni upravljaju, oni se ponašaju prema toj nekoj opštoj ili ranije društvenoj pa državnoj svojini po sistemu što je moje, to je moje, a što je tvoje, to je... To je i moje, normalno, mora moje. Malo da ćapnemo toga, tako da, je. Da. Drugo, pomenulo si ovo, ovu fasadu koja je pala, to je deo plafona koji je pao tamo u Tiršovoj ulici. Jest. Problem je što se kod nas u održavanje zgrada ne ulaže ništa. Ja živim u Švedskoj i ovde, i kad kupiš stan, postoji jedan deo koji svakog meseca plaćaš na ime održavanja te zgrade u kojoj živiš, da bi ona i danas, i sutra, i kroz godinu, i kroz 10 godina izgledala isto kao onog dana kad je sagrađena. Pa strašno je što ja mislim da u sklopu infostana ide i održavanje. Ali održavanje oni su sveli otprilike, ja mislim, na kao ovaj... čistača koji će doći jednom u mesec dana, da. Ako je i to, da počisti ulaz. Uglavnom se stanari ulaza dogovaraju, pa sami plaćaju onoga ko će to činiti. To je fond iz kog se okradu pare i ništa drugo. Upravo to, tako, da. To ne služi svojoj svrsi, kao i mnoge stvari ovde koje se plaćaju, a za taj novac ne dobiješ ništa. Jer ljudi koji su kupovali i pokupovali stanove 90-ih, pa na ovamo, na kraju će od tih stanova ostati samo ruševine i neće vredeti, o tome sam već govorio, neće vredeti ni tih stotinak maraka koji su plaćeni, jer će zgrade postati nebezbedne i neadekvatne za stanovanje. Biće jednostavno opasno da se u njima živi ako se to ne održava redovno. A činjenica je da se ne održava ništa, evo imamo sliku da padaju fasade. Padaju to je ono što fasade, pričam, kakav je to apsurd. Fasade se ruše po Beogradu i uopšte zgrade užasno izgledaju, a oni će graditi Beograd na vodi, koji naravno tek nema veze nikakve sa jednim Beogradom koji suštinski izgleda kao grad jednog 18. veka, koji bi itekako trebao da ima nešto. Pa evo ja gledam koliko su buke digli oko železničke stanice, odnosno zgrade železničke stanice, navodno oni će da je izmeste i ne znam, ona je ruglo. Pa ona je zaštićeni spomenik, ko o tome priča? Niko. Znači, to je tek, mislim, to je zgrada sa vrlo značajnim datumima, zna se i kad je postavljena i ko je gradio. I šta, lepa je na kraju. I lepa je, upravo tako. Znači, samo treba da je fino okreće i srede, pritom, znači, važno je da je bilbord zaklonio pola zgrade da slavimo Beograd. Da, dosjetit će se neko da tu umesto toga napravi neku staklenu kocku ili tako nešto, da napravi i opet neko ruglo. Tako je. Niko od ljudi koji idu turistički i putuju svetom ne obilazi ono što je juče izgrađeno, osim, eto, imamo i taj neki apsurd, taj neki Dubaj, ali to je opet specifično mesto jer je napravljeno... Ma i to sad počinju da zaobilaze dosta njih. Da, odlaze, da, ali... ljudi vide, kažu, aha, prevruće, ovo prijatelj za mene, odu ne dalje. Ne samo to je ipak svetsko čudo, napravljeno je na pesku, znači u pustinji gde ničeg nije bilo. Ali kada odeš negde da posetiš neku zemlju, odeš obično u stari grad da vidiš šta tamo... Ma naravno, malo ko odlazi tamo, zaista, ovaj, eto, nije ni blizu turistički centar kao što su oni zamislili da će biti, a u odnosu na neke druge vrlo značajne stvari koje imaju istorijski značaj. Da, mislim, to je skroz, cela ta svetska ekonomija je skroz blesav sistem, jer evo jedna prosta stvar... taj MMF koji je stečajni upravnik država, to jest bankarsko osiguravajuće društvo, kako sam ja to već o tome govorio, oni vode računa o tome da se te obaveze koje država ima redovno izmiruju i ništa više. I postavlja se jedno pitanje, zašto Amerika koja toliko duguje, koja duguje na desetine hiljada milijardi, ne traži sredstva od MMF-a pa da im MMF uređuje gde će da štede, šta će da rade, koliko će radnika da, koliko će da bude radnička nadnica i koliko će da smanje penzije i plate. Zašto oni to ne rade? ako već imamo taj MMF koji svima drugima nameće svoje neke kriterijume, osim Americi.
Pa svašta. Jasno. Apsolutno je skroz. Hvala, Zorane. Hvala tebi. Hvala svako tebi. Dobro. Da, evo još jedan od apsurda koji se meni nekako naveće, kad sam već pomenula da jutros čuh tu rečenicu da u Srbiji, ali samo u stvari faktički onaj ko neće, ne može da zaradi. Pa komentar bi, kaže, evo ide sezona, branja, voća, stižu maline i tako dalje, imate posla koliko volite, može, kaže, da fino se zaradi. Sad, nije to sporno. I ne mislim ja da nema nigde po završenoj školi, recimo, odmah si stručno lice. Nisi, treba malo i prakse i onda umeđu vremenu uzmeš neke dodatne poslove. Naravno, i u gubitku, recimo, određenog posla, pa dok nešto ne premostiš i tako dalje, i tako dalje. Bar tako kaže, rade u razvijenim zemljama. Ali onaj apsurd koji jeste u Srbiji, gde vi imate neki polusvet, ljude koji nisu iz struke, koji sede na nekim značajnim mestima i kažu onima iz struke da idu da beru voće. E to je ono što čoveka dovodi u jednu poziciju da vrišti iz malog mozga. Dobar dan. Hristos Vaskrs. Vaistinu Vaskrs. A gde da bere voće? Pa evo voće? Kažu, ima posla, što? Pa ima, svašta ima. Samo neće da mi kažu gde je to. Pa ne, pa to je ona priča, čuvajte ovce tamo, pa evo, plaćaju, kaže, samo mi neće. A ovaca nema, jel? Pa dobro, tu priču smo već čuli. A fasade pomenješ, pa one su odavno pale, ostali su goli zidovi. Fasada ove vlasti isto pala, sve golo, ali mi idemo niz vodu, pa i Beograd možda ode niz vodu, šta mu fali? Pomenula si banke. Ove banke samo nose ta imena. One imaju veze sa tim bankama nešto malo više nego ja i ti. Tu se peru pare koje su opljačkane od ovog naroda i ove države još od ne znam koje godine, tamo 90-ih pa nadalje. Znači, dosta je samo to legalizovao. Tu se peru te pare za velike kamate. E sad ide završna faza bankrota. Lični bankrot. Pa mi smo bankrotirali svi odavno. Ovo što je uspjelo da se uhljebi na budžet koji se opet puni iz MMF-a i ostalih tih banaka svjetskih kojima upravlja Amerika, što bi ona uzimala svoje pare kad ona tu plasira svoj prljavi novac i uzima debele isto kamate i upravlja svetom. E sad, šta je pozadina svega toga? Ti znaš dobro kad je potpisan Kumanovski sporazum, to je kapitulacija. Jedino Srpska radikalna stranka nije potpisala taj sporazum. Zato Srpska radikalna stranka nije mogla nikada dođe na vlast, pa je dobar deo, najveći deo, izmešten, zahvaljujući tome što im lider nije bio kod kuće, nego u Ševeningenu, da bi potpisali ovaj briselski sporazum. A šta je briselski sporazum? Aneks Kumanovskog sporazuma. Prema tome mi smo sada legalizovali kapitulaciju, a onaj kod vlada ima napismeno da smo kapitulirali i radi nam šta hoće. Sad, kao i uvek se priča kako se sve radi u ime naroda i za narod, ali eto, sad ćete lepo da svi bankrotirate, sad me interesuje koliko će da košta to lično bankrotstvo. Bojim se da će koštati više nego sam dug. Tako da nam se dobro ne piše. Ne vidim uopšte, nešto je početo pa je stalo. Ne vidim da ovaj narod uopšte pokušava da se odbrani. To penzioneri, to lakrdija. Mislim, penzioneri i ta njihova udruženja, to su lakrdijaška udruženja. To ne služi ničemu osim onima koji vode ta udruženja. Nema od toga ništa, moja draganica. Nema od toga ništa dok se neko ne pojavi, a taj neko ne znam da li postoji u ovoj državi, koji će da kaže, e, ovako više ne može, a ovaj narod da ga prepozna,
i da mu omogući da počisti prvo ovu državu od gamadi, jer dok se ova država detaljno ne počisti od gamadi, nema nam spasa. Sve je ovo samo priča. Od svih mogućih dilova i sitnih prebijanja, do tačno, sitnih prebijanja. Jer vidiš ti, ti pominješ često, ali ono što ne vidim da je ovaj pravobranitelj građana, onaj Saša Vijanković, građane u autobusima zbog 90 pišljivih dinara, prebilo 70, je li tako? Biju, zavrću ruke, hapse, šta im sve radi, zbog 90 dinara. Ali zato, one koji peru pare preko ovih banaka, koji su puni ko brod, koji duguju državi basnoslovne sume novca, i kad bi se to isplatilo, država bi mogla da živi. Beže od njih kakvi prilaze. Od njih niko ne dira. Njima niko ne zavrće ruke. Njih niko ne bije. Ali zato SNS sada stvara svoju vojsku, znači paravojsku, a to je ova komunalna policija. Tako, pa dobro, to je otprilike lokalne samouprave. Znaš kako, svaka će da ima svoj. Oni se boje žandarmerije i policije, jer postoji mogućnost da im u određenom trenutku otkažu poslušnost, a zato će imati svoje vojnike u komunalnoj policiji, zato im daju i sve veće ovlašćenja, koji će naravno da nastave svoj posao, da biju narod, da mu uteruju strah u kosti i da ga disciplinuju. I to je to. Evo, ja imam jedan odgovor sjajan za to i sad kad budem pravila pauzu, preporučujem ljudima da na YouTube-u ukucaju Komunalci 2, i da pogledaju skeč, svega 9 minuta traje, koji su odradili naši mladi glumci upravo na tu temu, i mislim da je to pravi način razbijanja straha kod ljudi i motivisanja da nešto preduzme. Jesmo završili priču? Jesmo, hvala. Ajde, svako ti dobro želim. Hvala, hvala, pozdravljam radioaktivnog, hvala. Da, evo, stvarno, preporučujem vam. Sad ćemo jednu kraću pauzu, za to vreme taman možete pogledati na YouTube-u Komunalci 2, tako ukucajte, zove se Spotić, 9 i nešto minuta traje. Mladi glumci, znate ih, uglavnom, dobar deo njih igraju u ovoj vojnoj akademiji i tako dalje, njih četvorici su komunalci, jedan je u kontejneru. E, da vidite to rvanje, pa to je sjajno. Ajde, pustite. +361 5 361, pozivni za Beograd 011, Skype adresa snaga.naroda. Nego redom, ona poruka koja je ostao dužan, nikako da je pročitam, Dejan, što je pružio podršku penzionerima, dakle, na Beogradskom trgu Nikole Pašića pod nazivom Zašto Ustavni sud ćuti. Penzioneri samo traže svoje pošteno zarađeno što im je oteto, nezakonito im je oduzeto i to im mora biti vraćeno. Ranije smo pisali o tome kako je pre svega i nehumano oduzimati od penzionera ono što im je ranije na razne načine manipulacijom obračuna u odnosu na dohotke radnika intenzivno smanjivano. Niti su penzije adekvatno pratile rast plata, niti su bile u korekciji sa kretanjem stope inflacije. Jednom rečju, kao što je u poslednjih 25 godina agrarna industrija na svojim plećima iznala sve teškoće loše vođene ekonomske politike, tako se u poslednjih deceniju i po navodno fiskalne konsolidacije sve lomi preko leđa penzionera. Smatram da država nije smela dirati penzionere ni po koju cenu, bez obzira što iz budžeta transferiše skoro 1,83 milijarde evra u penzioni fond. Država je godinama unazad svojom neodgovorno vođenom ekonomskom politikom do toga i dovela. Penzioni fond je ranije posedovao ogromne kapitalne vrednosti u svom vlasništvu koje su donosile ogromne prihode. To je rasprodato po minornim cenama u propaloj tranziciji i privatizaciji, tako je društveno najpre pretvoreno u državno, a zatim je sve na volšeban način postalo privatno. Dakle, iako je teško, teško je svima. Svi na neki način mogu i da rade i da se bore, ali penzioneri najmanje. Oni značajan deo svojih penzija troše na lečenje i plaćanje komunalija. Oni u Srbiji, za razliku od svojih kolega zapadnih zemalja, ne uživaju u svojoj poslednjoj dekadi života, već je naprotiv i, nažalost, zahvaljujući loše vođenoj ekonomskoj politici u zemlji, tu dekadu vide kao put kroz pakao. Zbog toga moja velika podrška svim penzionerima koji danas podignu glas protiv nametnute odluke da im se oduzima bilo koje pravo, naročito pravo na normalan i pristojan život. To pristojan, čini mi se, nekako
je ključna stvar, i pomenuo si upravo ovi na zapadu, penzioneri koriste tu svoje poslednje dekade života u smislu priušte sebi da obiđu malo sveta, da se opuste, za razliku od naših penzionera koji otprilike čak i danas vode računa o tome da ne opterete svoju decu čak i troškovima sahrane, i to spremaju, da ne pričamo nekim drugim stvarima. Inače, Dejan je dodao vezano za, danas ga pritiska hipoteka na nekretninu, kako će prevesti tu nekretninu na bilo koga, ili takozvana hipoteka na matični broj. Pa gde se god zaposli, ima iza leđa upravnika ili automatsko oduzimanje od plate. Što se tiče otplate kredita, države privatnim licima, kod nas se smatra da vam je narod glasanjem dao pravo da otpisujete i da taj narod linčujete sve do sledećih izbora, ispred kojih političar laže narod kao što dečko laže devojku, pa koja se upeca s polja gladac, iznutra jadac, da, taman tako. E sad, da ne bih slučajno preskočila, eventualno zaboravila, što nije isključeno da mi se desi, volio bih samo da vam pomenem dve zanimljive stvari koje će se dešavati. Dakle, u Kragujevcu, Povereništvo Srpskog pokreta Dveri iz Kragujevca, izdavačka kuća Katena Mundi iz Beograda, pozivaju vas na tribinu na temu Evropska unija ili Rusija. Govorit će dr. Dejan Mirović, autor knjige Posledice EU integracija, dr. Zoran Čvorović, autor knjige Pravo i pravoslavlje, magistar Vladimir Dimitrijević, autor knjige Ivan Iljen između Čeke i Gestapoa, i Boško Bradović, autor knjige Srpska unija u Kragujevcu, u sali Skupštine grada, u ponedeljak 20. aprila, početak u 19 časova. Na tribini možete nabaviti sva izdanja izdavačke kuće Katene Mundi. To je što se tiče Kragujevca, znači 20. april, početak u 19 časova, još jednom, evo, za Kragujevčane, sala Skupštine grada. A druga informacija vezana za Čačane, dakle, vama se obraćamo ovog puta, dr. Nele Karajlić je gost Katene Mundi u Čačku. Na poziv Boška Bradovića iz davačke kuće Katena Mundi, dr. Nele Karajlić u utorak 21. aprila u Velikoj sali Doma kulture u Čačku sa početkom u 20 časova predstavit će svoju autobiografsku knjigu Fajrant u Sarajevu. Predstavljen je hit knjige, dakle, 6. dopunjeno izdanje Fajrant u Sarajevu. Tu će biti, naravno, dr. Nele Krajlić, autor, i Vule Žurić, urednik izdanja, organizatori izdavačka kuća Katena Mundi i Dom kulture Čačak. Životna autobiografija vođe kultne rock grupe Zabranjeno pušenje i scenariste i glumce legendarnih humorističkih TV serijala Top lista, Nadrealista, Složna braća, Nadrealna TV i tako dalje. Tvorac umetničkog pokreta Novi primitivizam, koji je od Sarajeva 80-ih napravio kulturnu avangardu bivše Jugoslavije. Istinita priča o Sarajevu koga više nema. Istina o današnjem Sarajevu i pokušaju linča koji je nedavno preživio u svom rodnom gradu, u koji se vratio prvi put posle 23 godine. Dakle, utorak, 21. april, početak u 20 časova, Velika sala Doma kulture u Čačku, kompletna biografija dr. Nele Krajlića, možete je naći i na Laguninom sajtu. Dakle, Fajrant u Sarajevu, dobra je knjiga, svakako Nele, vrlo, vrlo zanimljiv čovek sa kojim ima što da se priča i od koga ima što da se čuje. I toplo preporučujem za sve Čačane koji budu raspoloženi da prošetaju. E sad, ovde smo često govorili o tim stvarima, koliko nas zamajavaju koje kakvim glupostima. Pronađuh još jednu zanimljivu stvar, šta sve kažu, a šta je istina. To negde podelili na ovim društvenim mrežama, pa meni privuklo pažnju. Ko što kažu, jel, sunčanje uzrokuje rak, pošto nam pričaju o tim UV zračenjima. Istina je da izlaganje suncu stvara vitamin D koji sprečava rak. Kreme za sunčanje nas štite od raka, tako nam objašnjavaju, a istina kaže da kreme za sunčanje sadrže hemikalije koje, naravno, uzrokuju rak. Takođe kažu da je terorizam velika pretnja, a znamo i istina kaže nešto drugačije. Al-Qaida je CIA, američka vlada je glavna pretnja. Jedna od stvari koje nam takođe govore je da proizvodi za dijetu su svakako zdraviji, kao što vidite svi preparati u poslednje vreme koji se reklamiraju su dijetalni. Ono što nam ne govore, a definitivno jeste istina, jer svi ti proizvodi za dijetu sadrže aspartam koji uzrokuje rak mozga, tako
kažu lekari. Zatim ono što nam objašnjavaju da pogotovo ženama obavezno idu na mamografiju jer to sprečava rak dojke. Sećate se i da je mamograf postavljen, jedan bio u Beogradu ovde na trgu Nikole Pašića. Ono što nam ne kažu, a definitivno jeste istina, da mamografija vas izlaže ionizirajućem zračenju, koje je naravno jedno od uzročnika raka ili kancera. Zatim, takođe ovih dana kampanja za vakcinaciju, gde nam objašnjavaju, jel tako, i da čak deca nisu vlasništvo roditelja, nego jel države koje će odrediti da je vakcinacija obavezna, odnosno da nas vakcinacija štiti. Ono što nam ne govore, a spada negde u više onu istinsku varijantu, jeste da vakcina sadrži timerosal ili ti derivat žive, što naravno ubija, a da ne govorimo o ostalim upozorenjima koje možete pročitati na samim vakcinama u smislu koje sve bolesti mogu da izazovu. Takođe, kao jedna od stvari koje nas definitivno ubeđuju dugo, dugo, naravno da fluor štiti vaše zube, to gledate u reklamama. Ono što nam nisu rekli da je opasan otrov koji uzrokuje rak i zubnu fluorozu. I naravno, ono čime nas svakodnevno zatrpavaju u svim reklamnim blokovima, to su lekovi koje, jeli, nas čine zdravijim, a istina kaže da većina lekova samo uklanja simptome, naravno ne deluje na uzrok bolesti i još važnije, u zadnjem nekom istraživanju rekli su da čak Alzheimerova bolest koja je, jeli, uzima maha širom sveta i uopšte vidite kako obuhvata i naše građane, je u stvari isključivo i samo tu zbog upotrebe lekova tokom čitavog života, da ništa drugo apsolutno ne može biti uzročnik Alzheimerove bolesti. Miloš kaže, da li iko sme državljaninu Republike Srbije, a tači to jeste, kretanje po Srbiji, neka ga uhapse ako smeju. Aha, da, kad uđe ovamo, jel, s ove strane. To je bilo kada smo komentarisali, odnosno kad mi je moj spoljni saradnik poslao informaciju da će Tači pristići i do Beograda. Srđan kaže, onaj ko misli da će ga na praksi iskoristiti, nikad neće imati znanja, ostane tupan do kraja života. To je bila, aha, poruka za Mirjevca. Ih, kad je ta poruka bila? Da, ali prosto nisam stigla da čitam, evo, izvinjavam se, upravo sad to činim. Željko kaže, pozdrav Dragana, pozdrav za snagaše, Hristos voskrese, vajstino voskrese. Da se nadovežem na priču o Božidarcu, majstorima i Beogradu na vodi, mojim utiskom od pre neki dan. Nešto sam komši pomagao i najde još jedan komša, vraćao se iz grada. Inače, pravi stolar koji je neko vreme radio stolariju u Kataru. Počne priča, a on u dahu kaže da ne veruje svojim očima, pun grad Indijaca. Da skratim, pošto ima iskustvo iz Katara, kroz priču smo složili kockice, Arapi najviše angažuju Indijce zato što rade za $150 mesečno. Ali iz iskustva kaže da kradu sve što im padne šak. Tako da ćemo mi, naši ljudi, naše firme i naši majstori, kao i na mostu na Adi, u prolazu da gledamo radove, pod znacima navoda. Kao i na mostu, samo oni privilegovani koji su u kombinacijama i šemama dobit će poslove da bi se što više novca opralo. Imao sam tu nesreću da preko prijatelja, pod znacima navoda, angažuju takvi likovi na mostu kao testiranog zavarivača. Nisam skroz prevaren jer im je gorelo, Sava je nadolazila, proveo sam 2,5 meseca i video ko šta i kako radi. Kako se kreću volovi i dobijaju poslovi gde se ma baš ništa ne radi za velike naše pare, kako se rasteže, odugovlači, krade. Sada ću još da gledam Indijce. Za kraj komša kaže da su naši cigani ovi po ovim kartonkama elita, kako žive, šta rade i kako se ponašaju Indijci. Pravo leglo zaraze. Izvinite što sam odužio, pozdrav. Slika Srbije jeste dramatična, barem onome što ja mogu da čujem od ljudi sa kojima se inače u kontaktu i koji se kreću i koji imaju potrebu da nešto malo ozbiljnije sagledavaju u nadi da će dati neki svoj doprinos. Ono što možemo da vidimo i znamo definitivno je li da je sve skoncentrisano na Beograd, sa druge strane Srbija dosta pusta, ono što je definitivno tačno jeste da i Dušan je jednom prilikom, do duše ima par meseci, o tome govorio,
koliko je đubreta po Srbiji, ali je činjenica da lokalne samouprave apsolutno ne konstatuju đubrišta nikakva, niti ih zanima to čišćenje. Čak i u Beogradu imate te priče kao tipa prijavite pa ćemo mi odreagovati. Evo ja iz ličnog iskustva mogu da vam kažem da na sve moje prijave niko nije odreagovao dok nisam otišla direktno tamo i sa, verovali ili ne, direktorom gradske čistoće tu zaduženu za opštinu Čukarica, sa njim razgovarala i objasnila mu se nešto nalazi na privatnom vlasništvu zbog čega su na kraju morali da odreaguju. Znači, suština priče da očigledno ne samo nemarnost, nego očigledno da neko nije dobro zainteresovan da se ova Srbija vrati u normalan život. I to je ono što je definitivno zabrinjavajuće, ono što možemo da vidimo. I to sam pomenula u više navrata, ali mi se nekako čini nedovoljno da se o tome govori. Svakodnevno, otprilike sad ulaze u tu neku kampanju koja se zahuktava svaki dan ili eventualno svaki drugi, odnosno sve zavisi od toga koju novinu uzmete da prelistate, možete videti lako do posla ili kako do posla, pa sad u toj, ovoj ili onoj zemlji, uglavnom je to Nemačka, Švajcarska, Švedska, Norveška, Danska. Drugim rečima, sve je naravno u superlativu, u smislu od toga, evo, idete tamo i odmah dobijete posao, dobit ćete od 3 do 5.000 evra plate, za neke malo manje plaćenije poslove 2.000, ali suštinski priča je, se kreće između 3 do 5. Nekako mi se čini da ta kampanja ima za cilj da se što više mladih ljudi iseli iz Srbije. Znamo u kojoj se situaciji nalazimo, da je li bela kuga, više prosto i nema smisla govoriti o beloj kugi, nego je činjenica da nema mladih ljudi, da prosto mnogi Beograd koriste samo kao tranzit varijantu, dođu ovde, budu neko vreme i produže dalje. Vrlo zabrinjavajuća situacija, negde, evo, kad je Milan zvao, tako jeste, kad smo razgovarali o ovoj devojci koja je onaj status fantastičan imala, gde prosto neverovatno da može i dalje da prima platu iz budžeta i da nema apsolutno nikakve sankcije za ono što je napisala ili izrekla, da je sve dovedeno do apsurda i da apsolutno niko ne reaguje. To je nešto što, evo, ja onako, iskreno, svaki dan se čudim. I zaista jeste zemlja čude. Volela bih, kažem, da uđemo u tu neku priču gde ćemo jednog dana moći da zamislimo jednu zaista sređenu, uređenu zemlju, Srbiju, po merilima srpskog naroda, pre svega, gde ćemo naći taj neki najmanji zajednički sadržilac u smislu gde će se povući sve sujete i sva neraspoloženja lična, a u priči srpskog nacionalnog identiteta, očuvanja ili koji je to najmanji interes koji nas sve povezuje. Mislim da je to ključna stvar, ali nekako nam izmiče. Marko kaže pozdrav za Dula Kmeta od Marka Kmeta. Poruka ove lepojke sa istetoviranim preponama nije toliko uvredljiva koliko je polno nekorektna. Mislim, nazvati osobe ženskog pola kmetovi zaista nema smisla. Protiv ovakvih pošasti se treba boriti humorom. Tvrdim da je ismevanje početak promena. Kada neupitanog vladara dovedeš u pitanje, ili neupitnog vladara dovedeš u pitanje, tako da se sprdaš s njim, onda si mu načeo realne pogrešivosti i posejao u klicu slobodnog mišljenja, a mišljenje je, znamo, najveći neprijatelj svakog diktatora. Potpuno si u pravu, slažem se da fali humora, i čini mi se da on jeste presudna stvar. Nekako u poslednje vreme sve manje smeha sigurno ima u našem neposrednom okruženju. Ljudi su dosta namršteni, svi su poprilično zabrinuti. Ono što definitivno primećujemo jeste da većina ljudi prosto već počinje sama sa sobom da priča, niko ni sa kim ne komunicira, pa i ne stiže iz te brige, jer ne očekuju pomoć ni sa jedne strane i naravno treba se boriti humorom. Pa evo, kad ste poslednji put čuli neki zaista dobar vic, primjer radi Vučiću, osim ove pesmice koja je zaista
ovako za zidne novine. Miša kaže, zaposlen sam u jednom državnom preduzeću. Posle bombardovanja, sastanak tadašnjeg sindikata kod nas u radionici. Problemi, višak radnika, socijalni program i otpremnine. Ko će da ostane, ko će da uzme ponuđene mogućnosti. Javim se za reč i predložim. Ko ima 3 hektara obradive zemlje u prvom nasledstvu, smatram da nema šta da traži u firmi i da bi sa tolikom zemljom mogao da prehrani porodicu uz tada, u to vreme, pozamašan finansijski posticaj. Niko ko ima 3 hektara obradive površine nije uzeo nikakav socijalni program. Dan danas radi. Uzeli su prezaduženi građani. Ljudi sa sela i dan danas rade u mojoj firmi, imaju plaćen put, bolovanje, posebno kada su seoski radovi, a onda su naprasno bolesni. Pitam se imaju li obraza i dokle tako nešto da se toleriše. Da, i to je zanimljivo. O tome tek treba govoriti, ko bi tu trebao i šta da radi. Dobar dan. Zdravo, Miladin. Kako je, druže? Evo, srećan ti praznik. Da, hvala, da li da ti čestitam? Začuđen sam sa izlaganjem radioaktivnog. Zašto? Što tako omalovažava pokušaj penzionera da se okupe i da protestuju protiv kriminalnog smanjenja penzija. Ne treba tako da se priča. Ako on ima nešto protiv toga, ne treba da govori javno na radiju. Ako ima neke sumnje u to, jer to je defetistički, jer se slažeš? Pa ja nisam shvatila da je on pogrešno, da je on govorio protiv, nego prosto je bio skeptičan. Ne protiv, ali je rekao da toga nema ništa, da je to... Da, skeptičan je bio. Znaš, kao da ne kažem šta i sad, mislim, to je jedan defetizam. Jer i treba da se penzioneri okupe. Ma slažem se da treba. Pa ne mogu sada da penzioneri demonstriraju kada mladi idu iz zemlje, a da mladi demonstriraju zbog penzionera. Možda bi tako njegov Vučić voleo, ali ne može. Moraju penzioneri da se okupe i da demonstriraju. Da će ih doći 500, 1000, 3000. To nema veze sad, u ovom momentu. Treba da se, treba se kaže penzioneri na ulice. A ne, toga nema ništa, nego da dođe neki. Ko je taj neki? Je to neki Che Guevara iz kontejnera? Da li je to i šahta? Da li je to neki četnik duge brade i kose do ramena? Ko je taj neki? To je taj defetizam koji se na kvarno plasira. Naprimer, okupe se Dveri i ja sada krenem da na radiju, da li ovom ili naprimer drugom nekom, ili odem kod Vlade Đukanovića, ja sad ne kažem da to ne treba i da to treba pohapsiti, šta ja znam. Nego kažem, to ništa, kakvi oni, to je jedna budalaština. Ko da nije, mislim, razumeš? Ima na razne načine može da se nešto minira. Ja sam sada pomenuo protest Dveri koji je bio odličan. A bilo je jedno, pročitao sam komentara negativnih. Ne u smislu, ja sam komunista, ja se ne slažem sa Dverima, ali podržavam skup. Tako ja nisam penzioner, ali podržavam penzionere. Podržavam svakoga ko je protiv ove vlasti. Nema veze u kom se broju okupi, neka se okuplja. Ako penzioner čuje, sad sluša ovo, i čuje radioaktivno, koje je ovde kao neki autoritet, kao što je bio i na Fokus radio, koje je doveo ovu pandu na vlast. I on će kaže, pa da, to je nešto bez veze, znaš, jer u ovim trenucima, kada je vrenje, kada se narod gleda kako da se okupi protiv ovih, barem ovi koji su protiv, koji su iz ove Srbije koja nije SNS Srbija, sad imaš dve Srbije, sad ono više nije ona žuta i oni koji nisu upali u žuti krug, sad imaš SNS Srbiju i sada ovi ostali žele da uđu u taj SNS, u tu SNS Srbiju da dobiju neki posao i to. Neki su već ušli, lepo rade,
kako ovaj, kako kaže radioaktivni, hapse, prebijaju i to. Čemu je on doprineo sad na njegovom, aktivnošću na Fokus radiju? E? E, ja upravo o tome pričam. Nema mesta za sve u SNS Srbiji. Nema mesta za sve. Nema mesta za sve. I naravno da će ovi na obodu SNS Srbije da se bune. I to treba podržati. Da ne kažem... Ali šta misliš, da li postoji mogućnost da se, evo, konkretno, znači ti si sad rekao jednu sjajnu stvar, ti ćeš podržati svakoga ko je protiv ove vlasti trenutno, koja radi ovo što radi. Svakoga. E, u reči. Osim nekih terorista i šta ja znam. Dobro, teroristi kao izmišljena stvar. Pa to i ne postoji kod nas, ali da se ogradi. E, ali evo sad, konkretno, znači, da li onda možemo da kažemo, ok, evo, podržat ćemo svi, ali ajde da zanemarimo ljude koji imaju malo drugačije razmišljenja, da ne pominjemo te neke stvari, da ne budemo, jeli, surevnjivi, što bi se reklo, nego da negde kažemo šta je to što treba svi zajedno da činimo. Ali bez, evo, ti sad direktno napadaš Šojića ovde kao ključnu temu, pazi. Da, više puta je na tu foru omalovažavao pokušaj okupljanja raznih grupa. Ma dobro, on je čovjek bio skeptičan, ja razumem skepticizam. Ma dobro, ali ja razumem, znaš šta, imam dovoljno godina da umem ja da prepoznam nijansu. Vidi, ne branim nikoga i ne zastupam nikoga, znači ovde nije to poenta, nego sam prosto samo postavila pitanje da li je moguće da te stvari negde sve ovako stavimo pod tepih i kažemo kada ove ispratimo, onda ćemo između sebe. A do tada ajmo zajedno nešto. Pa ne možemo da ih ispratimo ako defetistički gledamo na skupove drugih grupa. Sad ja nisam penzioner i sada treba da kažem, ma kaki bre penzosi bre, ono kao bre, dajde bre, oni su sve ove doveli na vlast, ono od Miloševića, mi se razumeš. Samim tim što kada to ja kažem javno negde, ili napišem na nekom sajtu, ja već u tom momentu podržavam ovu vlast. Dobro, znači... Da, defetizam nije dobra stvar. Pa ja kažem, recimo, napišem, ma kakav skup na Dveri, nemojte da idete sada, na primjer, na Učačak, na ovo Nere Klajić, šta, pustite na YouTube-u, ima 100 njegovih intervjua, na primjer. Šta će kaže novo? Ništa novo neće kaže, recimo, sad lupam sad. Tako nešto. Razumeš? Shvatam šta je point priče i slažem se da treba biti... A ne moram da kažem, na primjer, ja sam ukazujem, recimo, ja se ne slažem sa Dverima, njihovim programima, desničarskom i ovo ono, to je druga stvar. Ali ako ja defetistički i petokolonaški kao nešto, kao penzionerski skup bljak, a treba da se pojavi neki, ko je to neko? To smo svi mi, a pojavit će se možda ulica se izroditi nekog vođu. To se pojavljuje, se ne pojavljuje. Ta je iz fabrikova već rođenjem koji treba se pojavi. Ili koja treba se pojavi. Ne mora da znači da će to da bude muško. Je tako? Pa tako bi trebalo da bude, nažalost, nije. Možda bude i neka devojka, na primer. Ali ne treba skup sada, na primer... prosvetara ili ne znam koja ga seljaka ili ovih onih omalovažavati. A ta isti radioaktivni je na Fokus radiju, ja ne znam šta je sve pričao i šta je sve izmišljavao da dovede na vlast Vučića. A slušaj, evo, to je recimo deo priče koji je meni neinteresantan. To nije neki klinac, pa sad kažeš, ajde jebi ga, on ima 18-70 godina, znaš, pa jedan dan priča drugu stvar, sledeći dan, treću stvar i tako. Nego to je čovjek u godinama, čovjek koji odlično podne situaciju, čovjek koji je odlično, koji je vrlo namazan. Ali samo malo, znači to je ono što ja ne volim. Evo, dozvoli mi da tu zadržim jednostavno taj jedan deo gde prosto to neko, ajde kažem, nazovi prepucavanje, odnosno ajde, jedan slušalac, jedno, drugo, to je nešto što prosto nekako mi se čini nije nivo. Nije ovo forum, nego je ovo radi svaki slušalac, treba da kada je svoja reda, komentariše tuđe... E, upravo, možeš da se ne slažeš, ali bez nekih pratećih komentara, da, lične prirode. Samo da ja podržavam taj skup i da želim da se penzioneri okupe u što većem broju. Sjajno, sjajno. Hvala ti, Miladine. Ajde, zdravo. Pozdravljam.
Da, slažem se da defetizam nije dobra stvar u ovom periodu. Nekako mi se čini da trebamo svi vrlo ozbiljno i vrlo zdušno da podržimo svakoga ko je i ole spreman da se pobuni i negde pokaže da se ne slaže sa onim što nam se dešava, a najbolje bi bilo kad bi imali dovoljno snage pa sve ovako objediniti u toj priči, kada bi zaista postojao neka grupa ljudi koja bi uspela da negde organizuje vrlo odgovorno sve to. Vladimir je komentarisao, kaže, kakav lični bankrut. Kao prvo, Srbin kad vidi da počinje da propada, svoju imovinu prvo prebaci na ženu, taštu, tasta i tako dalje. Kao drugo, ko će od nas Srba da prihvati nekakvog ličnog stečajnog upravnika? Pa ko od nas će da pusti da mu se neki tamo kvazi stručnjak meša u novčanik? Baš da vidim takvog Srbendu. Eto, ja za primer pomenuh, ne znam ko je juče objavio, ne znam, čak evo, zaborila sam i koje selo je u pitanju, čoveku su isključili struju, on lepo otišao i 8 bandera, onih drvenih, saseko, da im pokaže kako se isključuje struje, verovatno. Razumem revolt i bes i potpuni očaj, to svako radi samo u momentu kad je već potpuno čoveku sve jedno šta će biti na kraju balade. Dobar dan. Halo? Poštovanje. Dobar dan, želim pomože Bog i Hristos vaskrese nadao te. Vaistinu vaskrese nadao. Ovako, nadam se da ste dobro i da ćete biti sve bolje kao i cijela Srbija. Najveći događaj za mene, za moju familiju, nadam se i za naš srpski narod i Srbiju, je dolazak blagodatnog ognja koju smo svi sačekali. To je najlepši, najveličanstveniji moment koji je mogao da se u ovoj našoj Srbiji, kakva je takva je, doživi. I bar tad da smo produhovili sebe i pomislili na život večni koji nas sve čeka. To je meni ostavilo najveći utisak i nadam se našim Srbima, ma gde u svetu da su. Htjela sam da prokomentarišem ovo što se dešava, da naša televizija RTS, a to čitaj vlada Srbije, pokušava da prisvoji i usvoji, ali na svoj način, lični bankrot koje su Dveri odavno lepo osmislile i predlagale. Znači, oni to sad preko svojih eksperata tam u diskusiji juče kod Olivere Miletović obrazlažu, objašnjavaju. Međutim, treba tu imati još jedan vrlo drastičan moment, a tragičan po nas. Činjenica je da naša vlada vidi još jednu mogućnost za osnivanje još jedne agencije vladine, gde će naravno uposliti svoje, a agencije će se zvati za lični bankrot, možete misliti. Tako da, kako god se okrene i svaka dobra ideja i misao, mora da u njihovim glavama samo izazove predlog za ličnu korist, odnosno korist svoje stranke, i mogu da mislim koga će oni tu upošljavati i kako će to sve izgledati. Znači, jednostavno, odlična ideja koja kad bi se primenila, zaista bi u onom pravom, optimalnom obliku pomogla našim prezaduženim porodicama. Sada će izgleda da se preokrene u još jedno stranačko zapošljavanje odabranih kadrova, jer istina je da će oni nešto i da ovako urade za prezadužene. Ja samo mislim, Nado, da tu ima, da nije isto lični bankrot i bankrot države.
da je to nešto što mislim da niste baš izgledali. Da niste dobro shvatila. Aha. Ne, oni hoće da uvedu za lični bankrot, ne državni, nego za naše porodica, jednu državni, novu agenciju. Da, jedno je državni bankrot, o tome je pričao i Dragaš kod mene u emisiji i tako dalje, ali ovo što oni predlažu, lični bankrot, evo upravo je Dejan Tadić danas objasnio, mislim, to je opet udar na najsiromašnije građane u Srbiji, to nema veze sa zaista nekakvom realnom pomoći, ovo je na štetu ponovo. Pa, hoću da kažem, ja isto na štetu, ali i oni su uveli priliku za sebe da još jedan put preko svojih agencija za lični bankrot, ne države, nego lični bankrot građana, koji će nadzirati sve njihove prihode, raspodeljivati i odobravati sve njihove eventualne troškove, sebi pribave korist. U to sam htjela da kažem, ako sam ja to dobro shvatila, nadam se da ovo možda i jesam, jel? Drugo, htjela sam još jednu stvar da podvučem. Svemoćni ambasador Amerike, mister Usisivač, nije mogao da izbegne toliko, je već to očigledno, pa je opravdajući, odnosno obrazlažući Fulbrightovu stipendiju, izjavio kako su to Srbi pogrešno shvatili kao nagradu, a to je bila u stvari investicija u njih. E, to znači da je on eksplicitno rekao da odabrani kadrovi mogu da dobiju tu stipendiju, ali je to investicija u korist Amerike. Znači, kad tad oni će kao stipendisti odraditi ono zašto su bili stipendirani, jel? I još jedno da podvučem, da on vidi srpski narod kao i sve narode na planeti, kao samo jedan ljudski resurs. Znači, da to oni kažu da su svi ljudi da, resurs. Da, ili to vrlo onako što bi se reklo potrošiv. Potrošiv, da, vrlo potrošiv za njihovu ličnu korist. Ne mnogo značajne, skroz beznačajne američke ciljeve, da ih ne nabravim, znaje se koji su. A nažalost, u našoj skorišnjoj istoriji naši Srbi su bili resurs za da otimanje organa njihovim izabranim građanima. Tako da u svakom smislu on je eksplicitno, možda nehotice, otkrio šta, odnosno potvrdio što smo mi mogli da obrazlažemo ne preko zvaničnih stranih ambasada, nego ovako lično, ličnim, što je rezultat naših ličnih istraživanja, znači novinarskih i ostalih, da stvarno oni ljude na planeti posmatraju kao resurs. I to u najcrnjem i najgorem obliku. Terminologija koju oni upotrebljavaju za ljude, ako sam dobro ispratila po nekim tim dokumentarnim filmovima i izjavama određenih, ajde da kažem, bitnih ličnosti koje im pružaju nekakve vanserijske usluge, beskorisni jedači, tako mislim da nas nazivaju. Žderači hamburgera, jel? Da, beskorisni žderači hamburgera, tako da mislim, to toliko što se njih tiče i njihovih namera. Samo, Dragane, ne znam kako u običnom svetu koji se jedva sastavlja kraj s krajem i borio danas za sutra, objasniti da se ne vredi prodavati za siću, za još jedan dan života praktično ili mesec. Samo gašenjem televizije, Nado, oni jednostavno su ljudi potpuno sluđeni onim što gledaju na televiziji i što čitaju našim novinama. Podela je vrlo jasna, mislim, vi imate ljude koji, ne znam, gledaju Pink, oni koji gledaju B92, imate ljude koji čitaju Blic, imate one koji čitaju Kurir i, ne znam, Informer. I u tom smislu dolazi do nekakve rasprave među ljudima, jesi li čitao, jesi li gledao. Niko ne ide sa zdrave logike, otvorio je frižider, video je da nema. Poželeo je kupiti detetu čokoladu, ne može. Htjelo je, da ne pričamo. Ma kakvi, to su već stvari koje, da, to više niko i ne pominje. Ne znam, ovo tipa, mnogo je značajno za nas, da li je, ne znam, u Americi, u Brooklynu izgoreo stan. I ta informacija prođe da se niko ne opasulji u Srbiji da kaže, aman, šta se dešava sa našom televizijom. I apsolutno
smo postali, mislim, naša televizija je postala jedan opšti servis zapadnih agencija. Ma jasno. I bitno je šta se gde dešava, gde je kakva oluja, nesreće i ostalo. Mislim, to nikako da na tom smislu, u tom u stvari smeru trebalo bi prosvećivati. Ja se trudim u svojoj okolini koliko god mogu više da kažem aman čoveče, kad otvorim frižider vidim gde sam i šta sam, o novčaniku i računu da ne plaćam, da ne pričam, mislim, apsolutno kupovna moć, bilo koja, bilo kakva mogućnost svakim minutom, da ne kažem danom i mesecom nam pada, a svi živimo, odnosno dobar deo ljudi živi u očekivanju nekakvog sretnog ishoda, nekakve bajke buduće, neke Evropske unije, da, koja će sve to da poravna i gde će svi živeti sretno. Ja jednostavno vidim da to je jedna vrsta psihoze, nikako ni drugačije. Neće ljudi da se mire sa propašću, pa traže bilo kakav, eto, hvataju se za pogrešan izlaz. To je za mene očigledno. To mi jako pada u oči, jer kad god to vidim oko sebe, ja se setim jedne karikature u kojoj je jedan odrpanac onako sa torbom, prosjačkom, sa osmehom od uva do uva ide, a glava mu je u zlatu i noge u blatu. Praktično je to. A Dragana, to sam samo htjela da krenem i nadam se da će sada krenuti mnogo masovniji protesti. Naravno da se moramo, ja i vidjet ću, odnosno učinit ću i lično, što god više mogu, na sve moguće načine, da proširim interesovanje za prave stvari, za akcije u stvari i da se krene podržati bilo kakav protest. Pa čini mi se protest samo da je protiv Evropske unije i NATO pakta. I očigledno da su i Rusi, odnosno Ruska, Rešetnikov vodi tu Ruski istraživački centar za inostrane studije. Čini mi se da je njegov jedan kolega izjavio kako se ne mogu Crnogorci sada koji hrle u NATO i svi drugi koji dozvoljavaju da se instaliraju NATO raketne rampe i topovi, očekivati da im Rusi i dalje budu braća. To je apsolutno. A on je to izjavio povodom izjave zvanične Crne Gore da se oni nadaju kako će Rusi razumeti njihov položaj da se nađe u NATO. NATO. Da, a to je apsolutno jedna nebuloza koju ne bi malo dete koje ide u školu, neku osnovnu, odmah bi shvatilo. Tako da ja vidim tu jednu totalnu amneziju, totalno ludilo, šizofreniju ljudi koji uopšte ne znaju gde su i kuda streme i kuda vode svoj narod. Dragana, sve što se može učiniti za dobro, za promenu, podržavam, lično ću da učestvujem i samo se još jednu stvar molim. Vidim da imate dosta ljudi koji diskutuju o tuđim izjavama. Apsolutno prepucavanje, vređanje, omalovažavanje bilo koga i bilo čije izjave ne treba dozvoliti na ovom radiju, treba ljude zamoliti da to prekinu, da je nama cilj sabornost i ujedinjenje u zajedničkom cilju i samo o tome pomagati svojim diskusijama i ličnim zalaganjem. Ja vas, Dragana, pozdravljam. Nadam se da sam nešto želela da prokomentarišem, da sam uspela. Znači, bilo kakav razdor, svi imaju slobodu jedino ovde da kažu zaista što žele bez psovki i bez uvreda, a nekorisno prepucavanje, omalovažanje ili ne daj Bože vređanje nekoga sagovornika treba onemogućiti, jer to ipak ruši puno. Da ne ispadne ovo neki prostor gde svako može svakoga da izvređa. Eto, naravno, ja vas pozdravljam i zahvaljujem se i prijetno. Hvala, Nado, svako dobro i potpuno se slažem. Smatram da to nekako i nije nivo i da prosto ukoliko neko želi bilo kakvo lično, ajde, obraćanje, uvek to može da uradi u četiri oka, što je negde i časno.
a sa druge strane zaista treba ovo posmatrati isključivo kao ideju, odnosno da kažem negde zagrevanje čitave priče o radiju kao snaga naroda, nešto gde bismo mi kao narod koji razume do koje mere smo pred nestankom, pred potpunim haosom i ludilom, da jednostavno probamo negde da se sačuvamo zajedničkim snagama i da to bude taj zajednički interes, a lične stvari su lične stvari, za to uvek ima vremena, Bogu hvala, volimo mi to, pa imamo kad. Samo bih dopunila još jednu stvar, pošto me Nada prosto ponukala, podsjetit ću vas na nešto do koje mere je problem televizija, odnosno ono što se servira kao informacije i nerazumevanje ljudi ili čak i onih koji razumeju pa se upecaju na neke izveštaje i uopšte nekakve priče koje odatle dolaze. Sećate se neposredno posle bombardovanja 99. godine kada je bilo neko pomračenje sunca, ako se dobro sećam. Tada je, naravno, danima narod trovan tom pričom koliko je to nezdravo, kako je, ne znam, ne sme se gleda u sunce, kako milion nekakvih gluposti. Setite se tada, recimo, Beograda. Snimci našeg grada ovde, velikog milionskog grada, gde bi trebalo da su neki ljudi koji su došli za nekim, ne znam, ni ja, sa znanjima, jer ono, jel, univerzitetski grad između ostalog, koji bi trebalo da imaju bar malo pameti ili bar saznanja, grad je bio pust. Što ukazuje na to do koje mere manipulacija može da bude jaka i jedna najobičnija astronomska pojava koju čak, jeli, ljudi jure po čitavoj planeti, ne bili gledali koronu, da uhvate totalno pomračenje, ali evo, ovde se desilo da su ljudi sedeli u svojim domovima iza zamračenih prozora, spuštenih roletni, zato što su se plašili ko je čega, zaista ne znam čega, ali tako je bilo. Sa druge strane, setit ćete se i za vreme poplava jedna neproverena informacija koju je Blic objavio da je usled onih poplava u koje je zakačio nesretni Obrenovac, naravno da je voda zagađena i sećate se da je maltene nastala tuča u hipermarketima, ko će kupiti više vode. Nisam znala da može se snabdeti čovjek za toliko vode, da preživi toliko, ali eto, bila je tuča opšta i to govori u prilog tome koliko ljudi više ne razumeju koliko je potrebno da opstane i onaj pored mene da bi i ja i dalje trajao. Cecko je na Skype-u. Dobar dan. Vajstinu Vaskres. Ova gospodina me malo ponukala i ova... Ja vas molim, samo pretpostavljam da vam je mikrofon malo loše namešten, pa vas jako loše čujem. Ako možete, samo ili da se primaknete, ili da mikrofon drugačije namestite. Za ovaj lični bankrot. Mislim, to je velika glupost. Trebala bi država da proglasi bankrot, a ne građana. A što se tiče ova slupa me Dragane, ovo što je ovaj posekao bandere. Upravo je čovjek, ako šiptari duguju u kopnenoj zoni bezbednosti, ovamo 4 miliona evra i niko ništa ne može. I dalje se dug povećava, a država ne reaguje, zašto bi jedan Srbin ne bi to uradio. U svojoj sopstvenoj državi. Šta je on manje vredan od šiptara, da budu zaštićeni kao beli medved. I odnos ove vlasti je najbolje iskazao onaj zadrigli Krmak Babić, šef poslaničke grupe. Ja ne znam, mnogo ljudi nisu gledali do kraja ono raspravu na čelu o zakonu o Beogradu na vodi. Da je rekao da će da maknu prugu i na kraju i bezvredne. Znači, toliko oni smatraju, zašto smatraju ovaj narod. Znači, to je jedna obična bezvredna masa. Kako ja se izvinjavam, evo ja to nisam čula, šta su rekli bezvredne? Između 20. i 25. minuta posle pola noći. Da? Znači, ja sam zabeležio, tačno, kad je bila redakcija u načelu i kad se on na kraju javio, a pre toga Vučić
je ismejavao takozvanu opoziciju. Koje, pa ne možete da se pozivaš, 3 godine si već na vlasti i oni, zbog toga što su tako radili, oni su ismenjeni. Da vidimo šta ste vi uradili za 3 godine. Apsolutno ništa. Ovaj, Babić je ono, tamo kako je to dobro, je sve, i na kraju, pa na kraju selit ćemo ovo, ono, dići ćemo prugu i selit ćemo bezvredne. Katastrofa. A, nije katastrofa, ali niko nije reagovao, ni, ona je opominjala, ona što je otišla u reklu, ovaj, znate šta je rekla? Ne. To je ona bluza, ako ste gledali Miru Marković nekad, sa onom šarenom suknjom i onom uskom ovaj, bluzom. Da. E, tako je Maja Gojković otišla u Tursku. Mhm. Jedna katastrofa i oni nas predstavljaju. I ona nije opomenula Babića, a ovamo je držala pridike, prekidala je i svima kako ovo je. Mislim, ovo je jedna katastrofa, ja ne znam ovaj narod šta misli i kako misli. Evo sad sam danas imao raspravu, svi brane Vučića, bre. Mm-hmm. Šiluku i to mlađi ljudi. A koji su argumenti kad ga brane? Kaže, ja rekao, ovo, nije, kaže on, lopov. Zovo za Vučić, za njegovog brata, rekao, ajde da je ukraden tog trenutka, pa godinu dana da se nije otkrio. Ali on bi već 7 godina, rekao, firma radi, je sad otkrili ovaj, da mu je ukraden identitet. Da, ali mene interesuje, osim toga što žele da veruju da to nije istina, koja je argumentacija? Veruju da je on pošten i da se, ovaj, da se bori da bude sve u redu. A dobro. Mislim, verovalo si da je zemlja ravna, pa evo, pokazalo se da nije. Znači, to mnogo ne znači. Ja sam mislila, rekao, imaju neku argumentaciju u toj priči. Nema nikakvu argumentaciju, samo jednostavno, on je na televiziji su javili, to je, amin. Pa, da, kod većine jest. Da, kaže televizija, to je. Mislim, ja sam penzioner, ali ne spadam u onu i nisam ni u udruženju penzionera, jer ne želim sa takvima da budem. Teram svoje, pa gde stignem. Upravo tako. Hvala vam, Cecko. Pozdrav. Svako dobro. Dobar dan. To sam zvezd na mene. Halo. Opet treba mene. A ti? Pa, ne, nego biste poželi je to nam, kaže, niko ne zove na ovaj telefon. Ali nema veze, slušaj, ima, jedna stvar, onako, evo, neće drugo. Kaže. To ne bio, šta. Mm-hmm. Ima jedna priča koja se zove, to ne, nešto se Englezi, imaju oni dobre te neke krilatice, pošto su vodili računa o svim tim stvarima, je iz razloga što jednostavno se bavili osvajanjem planete, ono. Pa su onda onako provaljivali neke stvari koje mi nismo provalili, zato što se nismo bavili osvajanjem planete, ono. A da bi mi sad ono osvojili taj neki naš životni prostor koji nam drugi osvajaju, onda mi moramo da jednostavno, znači, ne možeš da kažeš po zonu, ne prepoznajem sve to. Znači, moraš da prepoznaš sve to, jer su to neke zakonitosti. Znači, mi se tim nismo bavili, ali moramo da ta neka ono učenja da prepoznamo. Mm-hmm. Jedna se, i zove se, kaže, ovaj, talking or walking. Znaš, ono, ćemo da pričamo ili ćemo da šetamo i da radimo. Znaš, e, o tome se radi. Znači, ovaj, uz sva neka ograničenja i poštovanje, ono, ka svima ljudima koji se tebi javljaju, da ti se požale onako, baš je onako strašno u Srbiji, baš je katastrofa jedna, ovaj život strašno nešto, ovaj, Evropa jeste, opet nije, branimo, ali niko to ne priča o tome. Ali niko ne priča o tome da se nama istorija vratila i da niko ne može to da shvati da smo mi opet tamo gde je bio knez Lazar. Mm-hmm. Znači, mi opet imamo najezdu. Najezdu skakavaca na Srbiju. A ne samo Srbije, nego najezdu. Ne znam da je branio Evropu. Mm-hmm. On jeste branio Srbiju, ali branio Evropu. Mm-hmm. Hrišćansku Evropu je branio. I Srbi jesu branioci i branitelji Hrišćanske Evrope.
Uvijek a to što nama podmeću ovde tipa neke ovoga Papu Franju, ono sa što je rekao otprilike da je pravoslavlje bolesno, to je, sad sam pročitao sad nešto, oni, to neka nova njegova izjava, jer je bolesno zato što ne prepoznaju vrhovnog, pa onda svi ono arhijereji, jereji i cela ta neka ono piramida ljudi u pravoslavnoj crkvi ne prepoznaju tipa patrijarha na određeni način kao što prepoznaju to katolici. I znači sad je treba prepoznan Irineja kao, ne znam, ono tipa on je prvi do Boga da bi mi ono ozdravili. A nećemo biti prvi do Boga, nego će biti prvi do pape, ono. Da. I sad i on nas uči toj priči, znači da mi ne smemo, znači mi smo bolesni. On mene uči da sam ja bolestan. Ja ne znam da li sam ono namigivo na neko dete, na neku bebu, na nekog čoveka, na bilo šta drugo, na tuđu teritoriju, na bilo čiju slobodu i tako dalje. I on će meni sada da kaže da sam ja bolestan kao pravoslavac. A ja kao pravoslavac kažem, moja žena, moje dete, moja porodica, ne moje, u smislu moje, mi smo svi zajednički, ali kao moje. Pošto ja to moram na određen način da shvatim da to pripada negde i meni, pa imam neku odgovornost. Znači, ako imaš odgovornost, a to je pravoslavlje, to jeste odgovornost. I pravoslavlje jeste individualizam. Znači, na moj način ja ću to da radim, ali neću nikada to da radim na način da ugrozim bilo koga drugoga. E, to jeste naša priča. To jeste srpska priča. I da volimo naše srpsko pleme. I da volimo naše srpske ljude ovde koji su ono, gino, to su porodice od ljudi koji su izgubili masu ono svojih rođaka, prijatelja, rođaka za odbranu srpstva. Ono. A sad mi kažemo, Tomo, znaš o čemu dobro, sam ja nisam, ono. Evo, vidiš, dobro si to rekao, ali ja sam evo upravo sa jednom mlađom devojkom, ajde mlađa, 28 godina, ali to su generacije koje neke stvari malo drugačije posmatraju iz onog vrlo sebičnog ugla tipa, ja ne mogu danas ništa, šta me briga za sutra, juče nije ni postojalo, jer svet je počeo od mene. I onda sam ja njoj postavila pitanje, očigledno nešto što se propustilo tokom što vaspitanja, što obrazovanja i uopšte evo što kažeš, ponavlja se istorija, niko nas nije naučio da se ponovila. Kako, ja kažem, rekao, da li ti smatraš da imaš odgovornost prema nekom budućem potomstvu? Ona kaže, ba ja ne razmišljam o tome. Dobro. Da li imaš odgovornost prema svim onim generacijama koje su doprinele da ti danas sediš tu? I ona me gleda 2 minuta bez ikakvog odgovora. Znači, oni u tome uopšte ne razmišljaju. Da, a vidi, razmišljaju. A znaš zašto? Zato što jednostavno u njihovom kodu je, u našem kodu je, znači, da se osvestimo. Jer sam ja govorila upravo o odgovornosti, jel pazi, poenta je što to njima niko ne govori i treba što više ponavljati. Ne, kažem ti... Osvešćivati. Ali to sam već nekoliko puta rekao, ali to je stvarno ključna stvar. Znači, u našem kodu jeste individualizam. Znači, da svako ima svoj individualni put ka Gospodu. Znači, svako od nas treba taj svoj put da prođe. Što god mu se dešava tu, mora da postoji neka priča, znači neka podrška, zato što svi znamo ka čemu stremimo. I tu nema tipa sujete. Tu nema tipa osjećam ja sad, znaš, da nemam ono kao otprilike, znaš, taj neki odnos kao tvoj ili otprilike tebi sad nešto, Bog tebe jasno, više voli. Jasno, bravo, ili tebe, znači na zajedno smo, normalno. Znaš, svi smo zajedno u toj priči, znači mi svi zajedno treba da budemo u tome i da pomažemo jedni drugima. Evo, tu je individualizam. A oni su nama nametili individualizam, da je otprilike individualizam ono što je treba da otmeš od svih. Da imaš samo ti. Otmeš, to si već individualista. Ono. Da, i zamena stvari. Znači, tipa vrednosti su dobile cenu, odnosno cena je dobila vrednost. Da. Znaš, mislim, to je otprilike ta priča. Još jedno, 2 minute.
Znači, prilike što se tiče onog helikoptera, videla se. Znači, otišao je Vučić tamo, koga zvao, šta ti radiš kao premijer, nisi ti vrhovni komandant, šta ti radiš na Batajnici, pa onda skupio tamo neke ono, tamo, one generalčiće, znači, ono, pa ih je tamo nešto skupio i dok Bandić je ovog levo desnog, nije niko smeo nešto tamo pričao, došao je Vučić, svi su ga nešto gledali sa strane, to niko ne može da komentariše, jer to je čovjek s televizije, znaš onaj iz frižidera, znaš onaj iz televizora, znaš onaj, znaš odavde odande, to se ne komentariše, jer mi smo samo tipa po ono funkciji to što jesmo. To su jasne. Ljudi, ali to je strašno jebati. Znači, pa zamisli da nama odbrana ove zemlje, ali u fizičkom smislu, zavisi od Vučića, ono. Kako da ne. Ne, zamisli sutra nas neko, zamisli krenu ustaše, one crne legije, ili krenu oni dole, oni UČK, krenu dole. Znači, zamisli onda kaže Vučić, kaže ja ću da vas odbrani. Pa ljudi, pa da li, de vam je mozak, ono? Ma kakvi, ovo je, pa pričali smo o tome koliko je bezbedna Srbija, o tome tek treba govoriti, ma naravno tom. Aljube. Važi, pozdravljam te i zahvaljujem ti se. Važe su stvari svakako. Evo, da dočitam još neke poruke, dakle, Predrag kaže, meni nije jasno, davno do duše rekao, ali evo tek sad stiguh na red, meni nije jasno, pa bih vas pitao da li je vama poznato u kom svojstvu Tači dolazi u Beograd 24. aprila, pošto Uvučić i Koferče tvrde da briselskim sporazumom nisu priznali nezavisno Kosovo. Interesuje me da li Tači dolazi kao građanin Srbije ili kao zamenik po njima nepriznatog premijera Kosova, kaže Predrag. Iskreno, ne znam, zaista nisam tu ispratila, videh onako u prolazu, Mića mi je poslao kao naslove, pravo da kažem, vidjet ćemo šta će se dešavati, navikavanje ljudi da je on, jel, zamenik premijera. Evo, zamolit ću Nenada da bude samo kraće, da bih imala vremena da čitam ove poruke, pošto smo na samom kraju emisije. Nenade, dobar dan. Dobar dan, Dragana, ja ću stvarno da budem kratak. Što sam sad bio sam tu na nekim poslom, imao i samo što sam došao i pročitao šta ima. I obradovalo me vest nešto lepo da se dešava. Evo, pročitat ću samo što je najbitnije, kratko je. Uzbuđenje je, da podsjetimo, počelo nakon što je ruski lider Vladimir Putin potpisao ukaz kojim je skinuo zabranu sopstvene zemlje sa realizacije ugovora sa Iranom o prodaji toj zemlji 40 lancirnih rampi za rakete S-300. Znači, on im je isporučio sad 40 lancirnih raketa. I naravno da je kod Amerikanaca sada mala uzbuna i kod Izraelaca. Pa dobro. Kažem. Znači, zakuvavaju se stvari žestoko. Zakuvavaju se stvari i na kraju, što kaže Putin, dosta više te NATO i američke arogancije, saterali su nas u ćošak. Krajnje je vreme da se pomalo reaguje, jel? Krajnje je vreme da reagujemo nešto. Pa i da se pokaže, imamo i mi zube, kako ne, prijatelj. Da. Ali to je tek S-300, a ovaj S-400 i S-500 što se pravi. Da, to je tek druga priča, potpuno. Ništa, Dragane, ja te pozdravljam i pozdravljam sve slušalce. Hvala, Nenade, dobra vest. Dakle, evo, da dočitam i ove poruke, kaže Mićo, lični bankrot, šta to znači, pitam se, pitam. Ajde ovako. Ajde da stvari postavimo kako treba. Mi smo narod. Mi stvaramo uslove sebi za život, kako sami biramo i po svojim pravilima sluge naroda, takozvane ministre ili moj do mojega, koji će igrati po našoj muzici. Mi njima da krojimo šta će dobiti ako dobro rade, a šta ako ne rade. Šta bi bili njihovi osnovni zadaci? Prvo da tako vode politiku i u tom pravcu za koji su prethodno pitali nas, narod. Prvo da sačuvaju državu i narod, da tako organizuju celo društvo, da može normalno da privređuje i da nam obezbedi normalan život, da sačuvaju osnovne društvene, kulturne, verske vrednosti našeg naroda i da bi to obezbedili, poput onih sa strane, moramo obezbediti šargarepu da dobro rade, a da znaju da ih čeka i usrana motka. Ako je imalo prospu mleko, vidimo da je kod ovih danas mleko zagorelo. Što znači da nema mesta šargarepi. Vreme je za kompletnu promenu stanja u državi, koja polako nestaje. Vreme je da se totalno menjaju pravila igre, a izgleda da će morati raditi i ona
usrmotka. Evo, dakle, hvala Mićo, ja ovde jedino bih dodala da onog momenta kada bude postojala lična odgovornost za poziciju koju zastupaš, mislim da će tu stvari biti znatno drugačije. Sloba poručuje Miladinu da ne viče. Kaže, čujemo ga. Ali objasnio je u više navrata, ne viče on, nego ga ponese emocija, prosto čovjek je tako sazdan. Evo, kaže, molim te, pročitaj ovaj tekst, ako možeš, prokomentariši najnoviji potez korisnog idiota poznatog kao Angelina Jolie ili ti da, Jolie, kako je već krste. Inače, dotičan je član veća inostranih poslova i svaki njen potez uopšte nije slučajan, sa što radi u potpunosti je u saglasnosti sa bolesnim kreatorima takozvanog novog svetskog poretka. I tu je i veza, aha, kaže, izvini što je na hrvatskom, ma, ja sam iz one generacije koja je znala da čita i hrvatski tisak, tako da ovaj uopšte ne menja na stvari. Da, videla sam ovo, bravo, ovaj, promocije, jel tako, da, šokantno, Angelina Jolie, nakon dojke zbog straha od raka uklonila jajnike, ma, žena je potpuno njihov igrač u smislu, ja to doživljavam kao ove, kako se zovu, ajde, one brainwashing, jel je ispravnog mozga, otprilike, ja kapiram da je ona već čipovana i da odrađuje to po nalozima, ali kad pomenuh čipovanje, sigurno ste ispratili čitavu priču oko toga i da je tek se zahuktava, jeli, sve to. Hvala ti, Slobodane, na ovome. Dakle, Ognjan kaže da imaju penzije po 700 evra, penzioneri ne bi mrdnuli, pa makar svi ostali crkli od gladi. Profesori, advokati, svi štrajkuju za novac. Njima ne smeta sve ostalo, NATO, GMO, Bus Plus, samo da je njima dobro, nema ništa od toga, zato što gledaju samo svoje interese. E, Ognjene, ima istine u ovome što govoriš, ali prosto i slažem se da treba malo stvari podržati i pogurati sa ovom drugom pričom. Međutim, zanimljivo mi je jedna stvar koja me uvek nekako u životu vodila i prosto o tome sam često razmišljala. Kad je kod ljudi prva stvar lova, znači kao nema, mi živimo u vremenu novca, ljudi, da se ne lažemo, i svakome od nas potreban taj novac u onom smislu u kome ti obezbeđuje neki normalan, prosto život, i normalan život je vrlo skroman za svakog pojedinca, tu nema priče. Stalno sam razmišljala o tome da kada ljudi pristaju na tako nešto i kada zarad novca gube neke ljude u svom životu vrlo dragocene i kada budu izloženi nekim takođe sebičnim kretenima poput sebe sa kojima nema nikakvog iskrenog druženja i tako dalje i tako dalje, i kada sednu sa nekim svojim starim prijateljima koji nisu više u toj poziciji ili nikad nisu bili u toj poziciji ili kako god, kako zadovoljstvo u tome pronalaze? Koliko je to zlo u njima? Prosto nešto što razmišljala sam sad negde da radim i da imam neku platu u Srbiji za neku firmu da me plaća 2.000 do 3.000 evra, kako bih sedela sa prijateljima koji zarađuju 200? Gde je tu moja sreća? I to je nešto što, ali dobro, možda i na tome treba raditi i ljude vratiti na prave stvari, jer nekako, kažem, cene su dobile vrednost, a vrednost, nažalost, nema cenu. Dakle, evo ovako, slučajno sam naletela, kaže Jovanka, na emisiju Mire Adanje Polak. Kod nje u emisiji gostova je jedan gospodin iz vlade koji je objasnio otprilike ovako. Vlada se odlučila na preuzimanje slovenačkog modela ličnog bankrota uz prilagođavanje našoj situaciji ili potrebama. To bi značilo da dužnik prema banci, dužnik za komunalije i tako dalje, dobije staratelja koji će brinuti o dužnikovim primanjima. Što znači? Ukidaju se bankovni računi, odnosno nema kartica, određuje se, na primer, 200 dinara kredita na mobilnom telefonu, samo za hitan poziv ili poziv za cimanje. Određuju minimum pod njihovoj proceni za preživljavanje. Ako neko poseduje stan, predviđa se mogućnost izmeštanja dužnika iz svog stana i preseljenje u unutrašnjost, tamo je život jeftiniji. Stan se izdaje tako i da se na taj način ubiraju sredstva za otplatu duga. Nakon nekoliko godina, naravno, ako su oni zadovoljni, moguće otpis nekog malog preostalog duga. Ovo je bilo pre 10 dana na RTS-u. Izvinjavam se, kaže, ako sam napravila greško kucanju, žurila sam da što pre napišem pozdrav za tebe, dragane slušalce Snage naroda, zahvaljujem se, Jovanku, uzvraćam. Pa da, kamo sloboda nestade, da li se iko zapita? To je sve ono otprilike što i jeste
ta priča vezana za novi svetski poredak definitivno. Evo, Bojan kaže ovo da je papa izjavio da je pravoslavlje bolest i čista laž i izmišljotina, papa poziva da se hrišćani ujedine zbog zla koje islamisti rade svim hrišćanima. Kakva laž, ne mogu da verujem, baš bi voleo da vidim gde je to izjavio. Dobro, ja ne znam, i čovjek je rekao da je to video kao izjavu, a sad, evo, da tražimo zajednički. Slavica kaže, Dragana, šta očekivati od ovih na vlasti kad ministar odbrane kaže za sebe, pa ja nisam mogao da se teleprontujem ili umjesto teleportujem. Ja sam mislila da je ovo greška u kucinju, zaista to rekao. Predsednik države Tomić obraća se crkvenim velikodostojnicima rečima vaša svetost i vaša preuzvitost. I zatim poslanik Babić šalja ovog kolegu poslanika na alkotekst. A sve to diplomirani eksperti sa Megatrend univerzitata. Još je dobro kakvi nepismeni ljudi vode ovu našu Srbiju. Ja dodah negde i rekoh u tokom emisije da upravo ti koji nisu iz struke sede na mestima, recimo kao što je keramičar, kao ministar vojni, i on, možda će on reći nekome sutra, evo, idi tamo profesoru, pa što se žališ što posla nemaš ili što ti je verbit skinuo, plate, brate, idi beri maline. To je otprilike to, jer ko što reče ova Marinkovićeva, pretpostavljam, ili Marinkovićka, nisam sigurna, ja sam ona stara škola gde se to dobro definisalo, kmetovi, šta hoćete vi, ne punite budžet, pa mi možemo da radimo šta hoćemo, ovo je vreme, kako reče, snalažljivih. Evo, vidim ovde još jednu pesmu pristiglo od Vilija, sad ću da idem nešto da uradim, da pustim, no pre toga, jako je važno da ne pomenem, Goran mi je malo preposlao, da je Blic objavio da su poslanici složeni o obaveznoj vakcinaciji. Odbor Skupštine Srbije, ovo je tekst koji imate na Blicu, dakle, za zdravlje i porodicu jednoglasno je danas prihvatio predložene izmene zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti koje predviđaju obaveznu vakcinaciju za koju nije potreban pisani pristanak pacijenta, odnosno zakonskog zastupnika deteta. Čitav tekst imate u Blicu, možete pročitati, a ono što je važno da se završava rečenicom, jel tako, prema njihovim rečima, šarlatani su doveli do toga da se napravi pometnje i zabunu u javnosti o vakcinaciji. Pričati o ovoj temi u 21. veku je smešno i neiznošenje paušalnih ocena o štetnosti imunizacije. Odgovor treba da da struka, rekao je Milisavljević i naveo da roditelji ne treba da budu zabrinuti. Na izmene zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti nisu podneti amandmani. Protivustavno, dakle, kako se preziva, Milisavljević, Dušane, gospodine, paušalno pročitajte uputstvo na vakcini. Odgovorite na pitanja zašto su sudovi u Velikoj Britaniji i Italiji presudili u korist roditelja i obeštećuju zbog dece koja su obolela od posle primanja vakcine. Pa ćete onda uvoditi obaveznu vakcinaciju u Srbiju kada to budete objasnili i kada budete objasnili da li se vakcine proizvode na Torlaku ili je Torlak samo distributivni centar. Ljudi, ovo je 12.15, nije minut do 12. Ako ne budete reagovali, deca će vam oboljevati. To ako ne razumemo, ništa od nas nema. Znači, ovo je strašno, ovo ne sme da im prođe. Dakle, evo, Viktor dodaje da je pravda objavila Papa Franja, pravoslavlje bolesno, odgovor na ovo. Nikola Maja, moj Bojane, Papa je najveće zlo na svetu, pogledaj i raspitaj se kakva je razlika između pravoslavne crkve i katoličke. Papa nema šta da traži u Srbiji, najveće zlo Srbima je pravoslavno ima i napravila Rimokatolička crkva i papa. I mislim da je ovo neka tema za neku drugu priču. Mislim da je ovo mnogo značajnije što nam se sada dešava i nameće kroz vakcinaciju ljudi. Alarm je ne upaljen, nego sačuvaj Bože. Znači, vodite računa. Vaša deca treba da rađaju za one koji su stariji. Vaši unučići mogu i tekako da budu oni koji će biti izloženi. Evo jednoj torturi u smislu obavezne vakcinacije koje, evo kako kaže Blic, ukoliko nije neistina, da su poslanici složni o obaveznoj vakcinaciji i da u tom smislu krše ustav bez i malo razmišljenja o tome. Očigledno sve im se može. Gorene, zaista ti zahvaljujem na pravovremenoj, eto kažem, odmah obaveštenju i o tome ćemo posebno, što me naravno satera da napravim još jednu emisiju o vakcinaciji gde ćemo govoriti vrlo ozbiljno o tome sa vrlo
ozbiljnim i savesnim ljudima. Podsećam vas, što se sutrašnjeg dana tiče, moja gošća biće Jasmina Ranđelović i govorit ćemo o jako zanimljivim stvarima u smislu na čemu to sve Srbija može da počiva, barem kada je tradicionalni uzgoj i uopšte poljoprivreda u pitanju. I Zoran je dodao za kraj to da mi ne punimo budžet i delimično, tačno, budžet pune naše deca i unici, na njih će da padne teret ovog ludačkog zaduživanja, to govori dosta i o nama koji smo zarad svog konformizma spremni da namaknemo jaram na vrat svoje deci i unucima. Kaže, Nenad, reci, kaže, ovim veleizdajnicima vlasti da će im uskoro bili zakucati na vrata, čim narodu prekipi, već je debelo zakuvano. Ja vas pozdravljam, ljudi, sutra smo u istom terminu, kažemo 12 do 15 je sada, znam za one koji možda nisu čuli prema novoj programskoj šemi, što se utorka i četvrtka tiču, prepodnevnim satima od 10 do 12 je reciklaža i šole, Srbija zemlja čuda je u tim danima, odnosno utorak, sreda i četvrtak od 12 do 15, Milan Milenković u svojim stalnim terminima, šole je danas jedino popodne, sredom, naravno okupaciona hronika, a nakon toga ono što znam da je nestrpljivo, čekate, svako izdanje se prepričava, jeste kulturna emisija Milana Milenkovića. Pozdravljaju vas Vedran Grbin, Dragana Kukrić, u Srbiji zemlji čuda, narode, alarm je upaljen, ako usvoje ovaj zakon o obaveznoj vakcinaciji, ustav je definitivno prekršen, naša deca će oboljevati od autizma, od koje kakvih bolesti, koje su vidno istaknute na vakcinama koje oni žele da daju našoj deci.